Dobro večer, dragi gledalci. 20 časova i kao i svake večeri vaša omiljena emisija Pitam za druga. Odmah ću vam reći da uzmete telefone u ruke i budete uporni zato što ćemo proći i neke od novih tema koje su se dogodile u Eliti. Znate i sami da je Milica Veličković trudna. Porodice i nisu najsrećnije što se toga tiče. Imaćemo jako zanimljivu gošću koja će biti voljna da odgovori na sva vaša pitanja i da zajedno sa vama komentariša. I sami znate da je jedna od omiljenih kategorija ljudi koji gostuju ovde novinari. Da su to zapravo novinari zato što su oni nekako i najobjektivniji, najsuroviji. A šta će to moja večerašnja gošća reći, saznaćete malo kasnije. Malo kasnije ću je i predstaviti. Ali ću vam reći da će svakako biti interesantno, tako da uzmite telefone u ruke 0677 300 300 i budite uporni. Također komentarisat ćemo i highlighte, dešavanja sa žurke sinoćne, Goga Sekulić je napravila ludu atmosferu. Kao i svakog utorka, mnoga zanimljiva dešavanja su se dogodila. Ali vreme je da ja prvo pozdravim naše drage prijatelje kuće, bez kojih ništa ne bi bilo isto. Kao što sam rekla, na naš dobro poznat broj telefona 0677 nas zovite, a za tako dobar broj koji imamo zadužen je Globaltel. Globaltel je operator novije generacije i za samo 900 dinara mesečno možete pričati potpuno neograničeno. Njega možete uzeti kao svog prvog operatera ili ukoliko već imate jednog, uzmite ga kao drugog i rešite se svih muka na kraju meseca. Također, tu je i Apolon. Apolon je bog kućne zabave na kom za samo 499 dinara mesečno možete gledati 15.000 sati najraznovrsnijeg programa. Tu su domaći filmovi, strani filmovi, domaće serije, strane serije i naravno crtani filmovi za naše najmlađe. Također, tu je i naš dragi Red Portal. Za njega ne kažemo za džabe da je multipraktik, s obzirom da tamo možete pročitati vesti iz svih sfera. Društvo, politika, zabave i naravno vaša omiljena kategorija Elita, zbog koje smo mi večeras i tu. A ukoliko nekim čudom ne možete da stignete da ispratite emisiju iz svojih domova, klikom na samo jedno dugme na Red Portalu možete pratiti sadržaj čitave televizije live. Također, tu je i naš Red Radio na 93,7 MHz, samo kvalitetna muzika. Ja mislim da sam pozdravila sve prijatelje kuće. Ako sam nekoga zaboravila, ja ću se nadopuniti, ali ćemo pre toga otići na smešne klipove zato što se mnogo interesantnih scena dešavalo. Tako da ćemo sada pogledati i prvi. Savršena stopala, savršene nogice, savršeno sve. Samo nije savršeno ovo, ovaj šaštom još išao šiške kao da polazim u prvi razred sad. Ma Miksi je samo za tebe. Miksi je lepša od noći, njen miris u kosi do neba me nosi i zanosi. Rođena samo za... Rođena samo za... Svima nama nekad treba samopouzdanje koje ima Miljana, a idemo da vidimo i drugi smešan klip. Šta je ovo, bre? Da, pogledaj ovo! Pogledaj ovo! Pogledaj! Ima da se gonite, bre! Zašto liči mi ovde? Zaje si gravati svi ovde neku elitu! Vi ste se stvarno mislili da ste elita! Pogledaj ovo na što liči, bre! Za malo do mesta. Svinjac! Sram vas bilo, bre! Strašno, Bože. Strašno, šta ti meni strašno? Šta nam otiš da radiš? Sednem da jedem, sklonim, skloni. Svi kad bi sklonili, ne bi ono ga bilo. Sram vas bilo, bre! Ulazak Goce Džeferović ove nedelje napravio je totalnu pometnju. Ja jedva čekam da pričam sa mojom dragom gošćem večeras o tome, ali idemo pre toga i na treći klip. I muž i tata, najbolji na svijetu. Ću, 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 ć Ali će imati šarma tatu. Može biti zgodan na tatu. I da bude vredan na tatu i pošten na tatu. I dobričina je na najveći. I sportista na tatu. Sportista obavezno. Vidim, kod njega čovječa se bavi. Šta mi rekao? Šta? Jurić je za ženama. To je rekao. Ti već znaš da je dječak? Pa, znaš ako je devojčica?
Mi će tati na princeta. Da god ono meni bilo, samo neko ono meni bude živo i zdravo. Tate, noge tvoje. Ko donosi moju bebu? Roda. Dragi gledalci, vratili smo se nazad u studiju i kao što sam rekla, vreme je da vam najavim moju gošću. I sami znate da obožavate ga da su novinari tu zato što su realni, oštri, objektivni i uopšte ne štede nikoga. A sa mnom je tu večeras predstavnica Srbije danas, Olga Tomić. Olga, dobroveče. Dobroveče, Mašo. Hvala ti na ovako pompeznoj najavi. Hvala tebi što si se odazvala. Šta se dešava na Republici? Ajde prvo mi reci šta je onako najčitanije. Srbije danas. Da. Moju izvini, molim. Ništa, popušteno. Znaš kako, dešava se svašta, kod nas je uvek vrlo radno, a s obzirom da imamo dosta gorućih tema u eliti i da nam, hvala Bogu, učesnici daju i takako materijala za to, tako da imamo pune ruke posla, zaista. I mogu da ti kažem da ja da čekam da večeras sve to pretresemo i da onako detaljno analiziramo sve ono što se dešavalo proteklih dana. I ja jedva čekam da to uradimo. Reci mi, s obzirom da odjeknula je vest da je Milica Veličković trudna, da li ste stupili možda u kontakt sa njenom porodicom ili sa Terezinom porodicom? Da, njena sestra i majka su se oglasile i onako mislim da su bile prilično zatečene i iznenađene zato što je Milica zatrudnjala, što je negde i normalno. Opet, reality, takve su okolnosti pomalo neprirodne u odnosu kako bi to bilo u realnom svetu, ali mene je nekako najviše iznenadila reakcija njegove porodice. S obzirom da... Šta kažu? Pa, mislim da oni dalje Milicu ne prihvataju, iako je to jedna jako lepa vest. Dakle, ona je u drugom stanju i mislim da negde bi opet trebalo da ispoštuju njegovu odluku kada je to već njegov izbor. Dobro. Ti znaš i sama, gostovala si i ranije. Mi ćemo proći 6 naslova, to ćemo kratko prokomentarisati pa ćemo posle sve detaljno. Može? Može, jedno čekam. Ajdemo onda i na prvi naslov. Da si autoritet, ne biti, 3. Maja Marinković žestoko potkačila dečka Stanislava, sve to preko ćerkinog pisma. Mislim da je pismo Stanislavove ćerke zaista dosta uticalo na njihov odnos. S obzirom da su oni sve do sada bili onako u nekoj mirnoj luci i da je sve to išlo nekim svojim tokom. E sada, s obzirom da znamo koliko je Stanislav vezan za svoju porodicu i da mu i takako znači njihovo mišljenje, i mislim da je on negde s nestrpljenjem baš očekivao pismo svoje ćerke, naravno, ali rekla bih da nije očekivao da će dobiti kritike na račun njegove veze sa Majom. Ali dobro, koliko se meni čini, on nije dobio kritike na račun veze, nego na račun odnosa. Da. Koji su onako baš transparentni. Koji su transparenti i mislim da je to ono što je zapravo njegovoj ćerki najviše i zasmetalo u datom trenutku, što je opet, kažem, normalno, ali mislim da je to poljuljalo dosta i Maju, s obzirom da, mislim da ona negde očekivala da će više on da stane tu negde u njenu zaštitu, u njenu odbranu, a on je ipak odlučio da negde, da kažemo, ispoštuje ćerkinu zamisao da prosto da do kraja realitija ipak pripazi na to s obzirom da nije sam, jel te, da ima porodicu. Dobro, otići ćemo odmah i na naredni naslov da vidimo šta se to još dešavalo. Žesto kokršaj. Matura i Uroš u verbalnom klinču pljušte provokacije na sve strane. Dobro, mislim, Uroš u svom maniru, mislim da on nekad nema granicu kada je vređanje u pitanju, ali s druge strane imamo Maturu koja onako njega pecka s vremena na vreme, ali Uroš ume i tekako da bude oštar na jeziku i da odbrusi svima njima. I mislim da je to negde njega je izdvojilo u realiti od samog početka, što je komentarisao, što uopšte nije nikoga štedeo, što se mešao u svaki mogući sukob i bio u svakoj čorbi mirođe. Dobro, idemo i dalje. Ne mogu ja ovo. Anita naglas zakukala, pridružio joj se i Ša, pa se požalili na današnju debatu. Samo sam čekao da se završi. Pa dobro, mislim da kako se bliži kraj, da je Anitin i Anđelov odnos generalno na klimavim nogama. Mislim da je Anita sve više nekako poljuljana u tom odnosu i da je zapravo vrlo upitno da li će oni nakon realitija opstati. S obzirom da znamo i kakav je Anđelo, da prosto nije neko ko voli da menja devojke i tako dalje, i u realitiju je bio negde poznat po tome
da je veliki zavodnik i slično. Tako da mislim da u neku ruku nju brine šta će se dešavati kada oni napuste Belu kuću. A dobro, što je donekle i logično s obzirom na taj način života koji on ranije i vodio. Da, upravo tako. Dobro, idemo na naredni naslov. Imaju sreće jer nisam rekla neke stvari. Bojana tvrdi da porodicu Šparavalo drži u šaci, pa istakla da Anđela opravdano nema empatiju prema svojim roditeljima. Ovo je baš onako zaintrigiralo ukućane i Bojana je zapravo i priznala da ona svašta nešto zna i da su Anđelini roditelji zbog toga toliko i kivni na nju. Da, ali ja mislim da je Anđela pogrešno negde pristupila svemu tome. Da s jedne strane imamo Bojanu koja otvoreno vređa njenu porodicu, s druge strane i njeni roditelji vređaju nju, ali mislim da Bojana u tom smislu treba da se drži po strani u tom odnosu. I da je opet i Anđela negde zaslužna za to zašto je govorila neke stvari koje kasnije se ispostavilo i da je slagala i da to nije baš tako kako jeste. A opet i što se tiče njenih roditelja, mislim da ta reakcija jeste malo onako, da kažem, ishitrena i prenagljena. Da su trebalo da sačekaju da Anđela izađe napolje i da nekako to reši u četiri oka, ipak svoje se meso ne jede i ne na takav način. Ili misliš da će uspeti da reše sve te nesuglasice i da zapravo prevaziđu sve te probleme koje Anđela napravila samim tim iznošenjem nekih stvari iz porodične kuće? Mislim da hoće. Mislim da se situacija prvenstveno ne stišava zato što uvek isplivavaju neke nove stvari i Anđela se tu negde uopšte i ne zaustavlja. I zato i kažem, kada Anđela izađe iz realiteta i kada budu seli i porazgovarali, mislim da su i jedne i druge glave prosto usijane i da negde i Anđela ne može u ovom trenutku da rasuđuje kako treba jer ne zna šta se tačno dešava napolju, dobija tako ponekad neku informaciju, a opet ona je mlada i ima svega 20-ak godina i mislim da i takako ima vremena i da ispravi neke greške. Uostalom, ako je Bojana njen izbor, to opet nije razlog da je se bilo ko odrekne. Ili misliš da će ona na kraju shvatiti koliko je pogrešila? Mislim da hoće, ali radi se o tome da mi dalje ne znamo šta je zapravo tu istina. Dakle, i Anđela još uvek iznosi niz nekih informacija i tvrdi da ona neke stvari nije slagala, a s druge strane imamo njene roditelje koji tvrde da prosto ona ne iznosi istinu i da sve laže. E sada, prosto meni je negde nemoguće da sada je i ona sve slagala i da su oni slagali. Mislim da je istina tu negde na pola, ali da će se to tek iskristalisati po završetku realiti. Dobro, interesantno. Idemo i na naredni naslov. Potpuno podivljali. Ša tvrdi da je Miona promijenila ponašanje od kad se vratio iz odabranih, ona mu žestoko odbrusila. Ko bi trpeo one tvoje ispade osim mene? Ovo je odnos u kojem konstantno imamo neke oscilacije, znaš i sama, mislim, jedan od možda i najprećenijih i najinteresantnijih odnosa s obzirom na to šta proživljavaju iz dana u dan. Da, pa dobro, mislim da će ga ona trpeti eventualno do rampe u Šimanovcima. Mislim, kad se završi reality, da dalje od toga nema ništa. Pošto se vidi da devojka njega prezire. Mislim, ona njega ne može očima da vidi. I mislim da prvenstveno ona njega i sada trpi zato što je došla njenih 5 minuta. I ona je bila u Zadruzi 2, ako se ne varam. Zadruzi 3. Zadruzi 3, ali nije bilo ni na mapi i prosto izašla je kao i dalje jedna anonimna devojka, samo je tu eto tako prošla. I mislim da će ona sada iskoristiti ovu priliku i da je, eto da kažem, došao taj moment da ona negde ostvari to što je zamislila, svoju karijeru. Vidimo da ona to stalno ponavlja, da je to njoj jedino na umu. S druge strane imamo Ša koji želi da se ostvari kao roditelj, da zasnuje porodicu, u ovom slučaju to je sada Miona. Da, čak su i rekli da su, baš su danas komentarisali, da su sada u nekoj mirnijoj luci, mislim to je njima mirna luka, i da jedva čekaju da tako izađu, žive u svom stanu, to je verovatno onaj stan u kom je Ša živao sa svojom bivšom suprugom. On već zamišlja tu neku idilu, a Miona je tu da govori da. Pa da, ali ja ne mogu da zamislim tu idilu da se ti 0-24 s nekim svađaš, da ljubomorišeš na nečiji pogled, mislim, treptaj otprilike, to nije normalno. A znamo da je Ša imao turbulentne odnose i ranije. On je bio i sa Tarom, znamo kako se to završilo. I na kraju i ovaj brak sa Vanjom. Tako da,
Nisam sigurna koliko će on uspjeti da se opere od svega toga, iskreno da budem, s obzirom da čini mi se da više njega ljudi ne percipiraju kao repera, pevača. To mu je danas Uroš rekao na radiju. Nešto su se raspravljali i on je rekao, obraćam se Nenadu Aleksiću, pošto je Šao davno nestao, više ga nema na sceni. Pa, nažalost, to jeste tako. Mislim, vidimo njega koji se stalno poziva na to, ja sam Šao. Ja bih rekla da on jeste bio nekada to i mislim, ja mu želim da se ponovo vrati u svom punom sjaju, naravno, ali kažem, mislim da negde narod njega više uopšte ne gleda kao nekog muzičkog izvođača, već kao reality učesnika, a opet znamo da i on u više navrata govori o tome da njemu nastupi više nisu kao ranije i da prosto ljudi ga manje više i ne zovu, jer je on uglavnom u realitiju. I ne izbacuje... Pa kada da ga zovu? Pa upravo tako. Mislim, ali niti izbacuje neke nove pesme. Dobro. Idemo i na naredni naslov. Plačem po ceo dan, razmišljam o mojima. Milica otkrila termin porođaja pa priznala da se plaši od reakcije roditelja na njenu trudnoću. Janjoš otkrio Aneline sumnje da je u drugom stanju. Ovo je stvarno bio šok. Mislim, eto, Milica Veličković ostala je trudna. To su negde i, pa, mogu da kažem, plašili su se toga kroz ceo njihov odnos. Ona posljednjih mesec dana nije znala da li je u drugom stanju ili nije, ali je nekako bio šok da je Janjoš danas izjavio da je možda čak i Aneli trudna. Pa dobro, to je malo skretanje pažnje. Mislim, Janjoš voli da je bitan i da je on u centru, tako da mislim da mu sada malo ne odgovara kada je to neko drugi. Ali definitivno, meni je iskreno bio najzanimljiviji moment kada je Milan ušao u hotel sa njima i da urade test, nekako on to radi na veoma zanimljiv i specifičan način. Ali generalno mislim da su oboje srećni, ali da još uvijek nisu svesni toga da je Milica u drugom stanju, ali kapiram da će to vremenom da se slegne, da dođe na svoje, uskoro je reality i gotov kroz nekih mjesec, dva dana, tako da kad se budu vidjeli sa svojim najbližima i roditeljima, sigurno sam da će tu da padnu neke lepe riječi, da prosto neće sada biti kritika na konto njihovog odnosa u reality. Dobro, opet je to stvarno nešto lepo, nešto najlepše, što generalno može ljudima da se desi kroz život, da postanu roditelji, tako da mislim da će se te neke njihove i svađe i rasprave, pa da će pasti drugi plan. Biće u senci, prosto. Biće malih kritika kao zašto ste radili to ovako ili onako, ali opet na kraju dana dolazi prinova, što je opet nešto lepo. Da. Da. Dragi gledalci, vi, kao što sam vam na početku i rekla, uzmite telefone u ruke i zovite nas na 0677 300 300, zato što ćemo nakon trećeg highlighta kao i svake večeri uključiti upravo nekoga od vas, zato što smo zbog vas i tu, a mi ćemo polako pogledati prvi highlight. I mi to isto. Mene ne zanima. Radi se ovome što su napravili. Mene ne zanima ovo. Moju mamu, moju mamu mi vređaš. Moju mamu ti meni vređaš. Pa sram te bi bilo. Smirio sam se. I ovo, vi držite ovog monstruma ovde. Jel držite ovog monstruma ovde? Jel držite ovog retarda ovde? Držite ovog debila ovde? A ti misliš kad izađeš, brate, da ti skakaš gotovo? Ma ne bojte se. Da prođeš i mene. Ne. Što pozivaju Šivana? Pa ne bojiš se ovdje zbog njih? Kurvo, kurvo. Napolju treba da se bojiš. A šta je ovo? Šta je ovo? Ništa. Šta je ovo? Šta je ovo? I držite njih. A držat ćete k***ne i mi ono ovdje.
Nema izvinjenja, nema pokajanja. Ja tužbu neću povući. Nikada. A nećeš napiju prebiti, a šarlatane? Ne, na polju se vidimo, druži. A ne bojim te se. Ne bojim te se, šarlatanu. Ne bojim te se, šarlatanu. Na polju te se ne bojim. Ja ne spavam. Samo priđi na polju. I mi, te tatu, i mamu, i decu, i brata, i sve. Dokle ćeš više... Ja ti samo ti porodiću neću. Jer si ja na tvoj vilo ne slušam. Ne pšu. Ne bi mali, ti uludiš. Klošari, kliše. I mi tvoju, i mi tvoju. Mamu, i mi tvoju, klošariša. Mamu, provocirati. I mi tvoju. Ugrešila se mene, katastrofa je njeno ponašanje. Ja tu ginem za nju, nema osjećaj da me odbrinem dok mi neko psuje mamu, bre. Evo video sam se. Još je mene napala. Video sam, hvala ti što si me odbranila. Evo jedina ti si me odbranila dok su svi skočili na mene jer se uvlače u dupe ša, jer se nadaju da će im ša napisati pesmu i napraviti neki hit. Ša ne može sam sebi da napiše ono kako se zove, navigaciju. Navigaciju. A kamo je neki tekst i neku pesmu? Gde si? Usta ti ćeš da se življavaš na dupe. Izeš će me, ideš u tvorza. I ti ova tvorza biti. Tvorza, čao. A i on je nasilnik. Ja sam ti sudija. Ja sam ti presudio. Ja sam ti presudio. Ja sam ti presudio. Ideš odavde. Ideš odavde. Nije najdje. Ideš odavde. Ćao, kulička. Robija, baby. Robija, aj mrš tim klompicom. Pali tamo. Znam misli koji je šarlatan, življava se na meni pre 8 mjeseci. Svila ti mi je na ovo. I življava se Bog na njim, zato nema sreće. To ne komentariš. Hajde bre, dosta je bilo. Ne bojim ga se. Čekaj da slušam muziku. Iznenadit ću se nešto. Pazi vla. To sam ja pravila. Pazi vla. Novog smećara. Novog smećara. Ekađaj me! Moja mater. Za ovog smećara. Stranu moju da bacate. Mater. Za ovog smećara, čekaj. Nisam ja gađa, to si. Kad znaš da vređaš tuđe porodice, nećeš jesti. Nećeš jesti smećaru. Nećeš jesti smećaru. Izvini, brate moj. Izvini, brate moj. Izvini. Šta radi? Šta je? Ne, guraj me, pored njega. Ne, izvini, brate. Ćao. Da me hranu gađaš. Hranu da mi bacate, a? To te bacila Miljana, ne ja. To se obrati Miljani, ne mene da gađaš. Meni hranu, a? Miljana te bacila hranu. Meni hranu da bacaš. Nemoj da me dijaš. Hvala sam kada mislim, nemoj da me dijaš kroz. Vratili smo se sa kratkih reklama i pogledali smo i prvi highlight za večeras. Vi uzmite telefone u ruke i budite uporni. 0677 300 300, zato što ćete se uključiti odmah nakon trećeg highlighta. A Olga, mene zanima tvoje mišljenje o ovoj celoj drami koja se sinoć dogodila sa Urošem, Ša, Miljanom. Tu je bilo polivanja, bacanja hrane, svađe, obezbeđenje je skakalo. Šta, mislim, ko je tu kriv? Da li Uroš stvarno provocira toliko koliko oni svi govore da ih provocira? Ili opet oni imaju neku netrpeljivost prema njemu iz nekog drugog razloga? Definitivno da Uroš ima tu neku crtu. Zapravo on je našao Ša jednu žicu i onako mislim da osoba koja najviše može da iznervira Nenad Aleksića Ša je upravo Uroš Stanić. A zbog čega? Što tolika netrpeljivost prema njemu? Mislim da je to prvenstveno što je Uroš vrlo direktan i što ne podilazi nikome. Doduša ona osoba koje su mu dragije, sa njima onako, ajde da kažem, malo više fini nego sa ostalima, ali generalno on Ša ne može da gleda očima i mislim da ga onako vrlo često i na finjaka bocka, što naravno Ša nervira i onda kada ne može da mu se suprotstavi verbalno, on nasrće na njega i da kažemo pribegava tim
načinima za koje ja iskreno da budem nisam zaista. Naravno, to najstrašnije osuđujemo, naravno. Pogotovo gađanje hranom, mislim da to zaista nije okej, ali da njih dvojica mogu uvek da, da kažem, iza crnim stolom razreše svoje sukobe i sve ostalo, a naravno tu je i Miksi kao šlag na tortu. Njih dvojica su negde kao temperane bombe. Njih dvojica kada sede samo za stolom i ako se gledaju i ako je šao u tom momentu nervozan zato što Miona je pomerila ruku od njega ili bilo što uradila što njemu ne odgovara, Ša je isprovociran od strane Uroša. Mislim da i najmanja stvar koju Uroš uradi, čak i da nije usko vezana za Šaje, da kažem njemu upućena, da njega to može da toliko izrevoltira i da ga baci u vatru, da je to strašno. A zbog čega? Kao zašto Ša reaguje tako? Ja mislim da je nekako svih ovih godina prosto on u realitiju, umjesto da se očeličio, mislim da je on sve onako tanji sa žicima i sa nekom samokontrolom. Da, to i sam kaže. Upravo tako. Opet vidimo i da negdje njegova veza sa Mionom i takako utiče na to kako će se on kog dana osjećati. Dobro, eto i Miljana se tu sukobila, skočila Uroševu odbranu, Uroš je čak rekao ti si jedina koja me odbranila. Da li mu je tu možda falila, da li je očekivao negdje možda Anelinu zaštitu? Pa dobro, mislim, Aneli se njega danih dana odrekla. Pa dobro, da, ali njih dvoje opet i mire se i svađaju se, tu su, zavisi kako kada. Jeste, da, ali generalno retko ko zapravo staje Urošavu odbranu, valjda zato što on konstantno provocira, palje više cijelu kuću. I onda Miksi jeste bila ta koja ga je negde odbranila. I mislim da je tu kod njega skupila poene sigurnost. Mislim da je kod Uroša jako lako skupiti poene njemu, kogod da malo pažnje on ju upoznaje, ja ti si moj prijatelj, ja tebe volim, hvala ti puno. Jeste, pa videli smo to i u odnosu sa Janjušem i Aneli. Koliko je njemu bilo teško kada su ga oni odbacivali u nekim momentima. Da, zato što je sam na početku pričao koliko ima tešku porodičnu situaciju, da je negde u Aneli i Janjušu pronašao svoje roditelje koje očigledno nije imao na način na koji je želeo da ih ima. Da, ali opet imamo i tu negde situaciju koja donekle nije ni razjašnjena. S jedne strane Uroš priča kako odbačen od svojih roditelja, a opet imali smo prilike da vidimo i čujemo, odnosno da zapravo njega nikoga se nije odrekao i da mu je upućena poruka u elitu da prosto ne priča neistinu. I to je tačno, da. Mi ćemo, dragi gledalci, otići odmah i na drugi highlight, pa se vraćamo nazad. Spuštao loptu, pa ja sam realno rekao, ti si možda htjela da razgovaraš s njim, da spustiš loptu. To je istina. On nije hteo. Još kao ja ću da razmislim i onda ja mislim da je on razmislio i da je donao odluku koju je donao i da je ona prouzrokova. On tebe najbolje poznaje, ne? Kao što ti poznaješ njega. Smatram da sam u svim svojim odnosima bila iskrena, iskreno volila, iskreno opraštala, iskreno gazila po sebi da bi ta ljubav opstala, tako da sam potpuno na ovoj stolici zasluženo jer u svakom ljubavnom odnosu sam bila potpuno. Jesi ti iskrena u svojim emocijama prema Janjušu, s obzirom da je Janjuš vam dosta puta ovdje rekao da nije siguran u tvoje emocije? Da, smatram da sam 100% iskrena i mislim, ne znam šta da odgovorim. Logično je tu da pokušavali smo doći do zaključka nekoga, više puta je govorio da ja nisam iskrena i to, ali evo, baš smo jučer pričali o tome kako da ja dokažem nekome da sam ja iskrena, sem što mu nisam dokazala, sem što mi je milion puta rekao da osjeća da ga jako volim i da sam potpuno iskrena, ali kad dođe ovdje, on govori da sam neiskrena. Ona misli da je to dovoljno. Ajde ustaću. I mora se nešto riješiti ovdje da ja nisam govorio da ona mene ne voli. Ja ne znam, ona dalje pokušava da priča kako ja pričam da me ne voli. Skine naočare. To ti kada budeš bila u vezi i kada budeš tvojom bivšem ili budućem, ili možeš njima govoriti da skinu naočare. Kako se zove, nikada nisam rekao da ona mene ne voli, ni da ona nema emocije prema meni, nego sam govorio, ako se sjećate u jednim trenucima, da možda je nedovoljno neke stvari, da nije baš ono... I da se hladi. Da nije to
Nisam ni govorio da se, jesam možda govorio o skladi, ali nedovoljno da je ta neka njena ona ljubav kako ona zamišlja i neki odnos kako zamišlja nedovoljno. Po meni, ne nego si ti nesiguran muškarac. Ja naravno da jesam nesiguran jer se meni nesigurnih situacija dešava 300 trenutno u odnosu. Ne, nego postoje mogućnost da se nisi ostvario na nekim mnogim poljima i da si postao jako nesiguran. A ona je lično prema meni prouzrokovala, da ne pričam o druge odnose. Prema meni je prouzrokovala neke stvari. Ali sam ti ja prihvatila tako kakvog jesi. Ja znam kakav sam ja. Sve je spremna s tobom iznova, a mislim da tebi fali sigurnost neka. Jeste bili iskreni kad pljuvali bivše partnere pod jorganom, pošto ste i to izneli. Ti si rekla da je on svoju ženu pljuvao kod tebe ispod jorgana. Da, ja sam rekla da neću o tome pričat, ali onaj... Ja sam ja pljuvao moju bivšu ženu. Ne, neću da se spominjem njegovu ženu ovdje. Ne, nego imala momke sigurno, šta je to strašno? Ali, i tekako je pričao neke stvari. Šta sam pričao ovdje? Ne, ne želim izgledati. Pa reci da čujem, da nije u dobrim odnosima sa mojima. Ne, ne želim, nije istina to. Pa šta je drugo istina? Nisam to mislila. Ajde, bježi, bre, sram te bilo, ti znaš nekome nešto da kažeš. Muka mi te, ne mogu te gledat više. Ja se držim svega ovoga što pričam. Ti meni ne možeš dokazati, možeš ovim glupanderima napolju dokazivati ko si ti. I zabolje me... A ko je ona? Zlo! Zlo! Ti si prebes, ti bi preveslala. U odnosu pod posteljom si govorio da sam ja žena tog života. Pa j***a, zaljubiš se, pa kad si zaljube može da te navuče i na... Da ja imam sve savršeno, da sam ja najbolja žena, najbolja majka. Sve sam ja to govorio jer te volim. To si mi govorio do neki dan, prije tri dana. Sve ti ja to kažem da sam ja to govorio. Prije tri dana, šta kad ti treba možda odnos? Vi možete da se nosite u p***u matinu. Ti misliš stvarno da bi ja izašao poslije ovoga s tobom? Ma znaš koliko me boli više k***a. Da li bi ti izašao? Naravno da ne bi, naravno da ne treba da bude. Rekao je Iđuća, sinoć i drugi. Nisi bio iskren. Ja sam bio iskren. Ne, nisi, Iđuće. Možda su to gore stvari. Nisu to gore stvari. Nego ove što je izdio, na primjer. Ma nisu to gore stvari. Znači ti vjeruješ da sam ja orgijala sa sestrom? Ja vjerujem samo sebi. Jeli vjeruješ? Šta da si? Da sam orgijala sa sestrom. Ne. Jeli vjeruješ da sam heroinska ovisnica? Ne, naravno. Pa u šta vjeruješ? Da si paka u vezi. Paka u vezi. Nisi. Šta sam radila? Čudo od žene. Šta sam to ja mogla sam malo bebu pakao da pravi? Boli me k***, evo ja sam kriv, samo mi se makni. Ma nemaš argumenta. Imam ja milijardu. Nemaš, reći. Samo ja imam. Ja te molim reći. Znači, Janjiši, ti njoj k***uješ jer misliš da je neiskrena prema drugima, a ne prema sebi. Evo ja ti kažem, ništa ne vjerujem. Samo što sam ja prelazio misleći, voliš nekoga. A misliš da te voli? Pa, brate, rekao sam to. Mislim da da, ali da nije to, ono, 100%. Sve gleda me u oči i kaže mi prije 10 minuta nešto nije bilo ili nešto... Ma šta? Konkretno! Ej, da se mi sjeća tobi, mi smo pričali o tome. Ja govorim šta si ti radio meni. Voli me, k***. Manipulisao sam. Ma, to je stava manipulisao. Sve si htio da radim što ti želiš. I ocrnjeni, ko tebe više može ovdje oblatiti i ocrniti? Jesi ti bolesna? Baš. Ko tebe više može ocrniti što ste jedno drugo ocrnili? Pa ti dodatno. Pa sam ja tebe oblatio. Tako je. Pa ja sam te oblatio. Zaboljem. Dobro. A ne gore njoj to što ti radiš zato što je na tele... Šta je gore, bre, ja me nju kapiram milijardu posto. Evo ja se ne plašim. Jesi se uplašio te žene svega onog što nosi? Evo, slušaj ovako. Evo ja se ne plašim. Ali ima neko, druže moj, što zaslužuje da se ja maknem od toga. A šta su bile zaruke, tvoje performanje? E, pa to je zaruka koliko te volim. Koliko me voliš? A sada te više... Ti si dokazao sad... A sada te više ne volim, evo, ja te više ne volim. Jednostavno te više na taj način koliko sam te volio ne volim. Prošla svađa, preprošla, pokušavaš, onda kad se pomiriš ti razmišljaš kakva je svađa bila. Naravno da razmišljaš, čovječe Boži. Niste bolesni. Okay. Evo ja ti kažem, generalno svi vi u koji ste upleteni to, ja ti sad objašnjavam, svi ste šta bolesni. U šta smo upleteni? U mojoj ljubavni ste. Odnos. Ma j**e mi se za vaš više ljubavni odnos. Rešavajte vi, ja idem svojim putem. Ti si znao kraj. Ja kad sam boli me, nisam ja tad znao da se to neće zaustaviti. Telefon. Ništa se ne zaustavlja. Gledao si me na telefon i rekao si, ko je sad ova žrtva nova u realitiju? Kad si ušao s vrata, direktno si mi prišao. Anita, sa Nikinog si telefona gledao, prosto si mi pričao. Ko je sad ova nova žrtva u realitiju? Imamo novu žrtvu, koja je izjavio. Pričala si kako te prevario sa Stanijom direktno u studiju. Tako je! Pa koga to boli? Bože budala. Zato što sam te pikirao. Bog čega? Evo zašto si? Pa pikirao sam samo tebe. Ako sam ja to žrtva, eto, došao si radi starije. Pikirao sam tebe. Tebe sam pikirao. Direktno odavde sam. Tebe sam pikirao direktno. Pa tako ispada, ja neću to da kažem. Ooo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 o
kažeš, čovječa, ne. Razmišljam ja da mi se skinete s grbače. Ja odmah kažem, nemoj ti meni govoriti da se ja krivim. Koji živ? Ja sebe smatram. Ti znaš li si da sam ja jedini u ovom odnosu. Po čemu sam ja iskrivljena? Evo ja ti kažem, ja smatram sebe i to mi niko neće ubediti da to nije tako. Samo ja smatram sebe da sam iskren u svem ovome što se dešava. Ja to mislim i toga ću se držati do kraja. Ne zato što ću se držati, nego što je tako. Dobro. Pogledali smo i drugi highlight za večeras, ostane mi još jedan pre vašeg uključenja, a Olga, nas već ćemo prije toga malo i prokomentarisati ovaj odnos Janjuša i Aneli koji se iz dana u dan menja. Do prekjuče su bili vereni, evo sada su u žestokim raspravama, svašta opet iznose na račun jednog drugog, dokle je to tako? Ne znam, mislim da je njihova veza trenutno u nezavidnoj poziciji i veritba je raskinuta koliko mogu da primetim. Ali mislim da ono što je njih dvoje uzdrmalo najviše jeste Asminovo oglašavanje i tako reći njegov dolazak i što je iznao zapravo u javnost sve ono što je vezano za njegov i Anelin odnos. Dobro, ali Asmin se svakako mesecima unazad oglašava, mislim, donekle i normalno s obzirom da ga dosta spominju u realitiju, ali zar je stvarno bilo dovoljno da oni vide njega na ekranu televizora u Beloj kući i da opet uđu u neki sukob, a prije toga je bila eto ta idila, ta veridba, to je opet neki korak više u vezi, mislim, ne veriš se ti svaki dan. Da, ali mislim da je tu negde Janjuš zapravo nesiguran u sebe i da on nije načisto sa tim da li Aneli gaji dalje neke emocije prema Asminu, s obzirom da imaju i zajedničko dete. Negde nameće se to da će oni zapravo uvek imati kontakt, makar zbog male Nore. Dobro, to je normalno, mislim, toliko deca razvedenih roditelja postoji, pa opet je i normalno i Janjuš prvi ima kontakt sa suprugom upravo zbog deteta. Ali opet sada da sumnja da Aneli voli nekog drugog, a da je zaprosi, koja je poenta? Ne znam, to on najbolje zna. Ja mislim da su unutra generalno prenaglašene emocije. U suštini mislim da ni on nije dovoljno siguran u njihovu ljubav i da je ta veritba zapravo trebalo da znači kao nešto, hajde, nastavit će se to napolju, neće se okončati pre samog završetka realitija, ali generalno njihova veza trpi ozbiljne turbulencije već posljednjih mjesec dana. Pa dobro, oboje su ušli stvarno sa nekom težinom generalno životnom. Janjušu se desio taj nemili događaj i to ga dosta je poljuljalo. A da li ti misliš da će oni uspjeti da iznivelišu taj svoj odnos? Da li će se to unormaliti u jednom momentu i da li će uspjeti da budu kao na početku kad su stvarno bili složni i onako i tu je bio humor, tu je bila zabava, nije bilo svađa, rasprava, sada sve više i više toga. Da, ali ja bih rekla da Janjuš sve više opet sumnja i u njenu prošlost. Šta je zapravo tu istina? Da li je sve ono što je Asmin iznao tačno? S druge strane imamo nju koja negde uopšte se ne poklapaju njihove priče. Ona priča nešto negde, da kažem, u svoju korist, jel? I Asmin okrivljuje za sve ono što se njima desilo. E sada, ja mislim da bi se tu najviše sve iskristalisalo kada bi se Aneli i Asmin suočili. Što ja verujem da će do toga doći po završetku. Asmin je odbio suočavanje sa Aneli kada je gostovao u emisiji Pitanja novinara. Što misliš zbog čega? Pa ne znam, možda zbog toga što je on sada u nekom novom odnosu i još uvek je i sa Stanijom to negde neizvesno i mislim da je to, da kažemo, najveći razlog s obzirom da čitav taj haos traje već skoro 9 mjeseci i da jednostavno on želi da ostavi negde po strani tu priču koja se dešavala sa Aneli. E sada, zašto on izbjegava? Da li možda čeka kada Aneli izađe iz realitija da se njih dvoje suoče u 4 oka? Možda i to u pitanju. On je rekao da će se njih dvoje suočiti samo na sudu. Da. Da nema o čemu da priča sa njom, da što se njega tiče ta priča potpuno završena i da oni osim Nore nemaju ni jednu zajedničku temu. Verovatno da je i to jedan od razloga, s obzirom da znamo da je on u nekoliko navrata rekao da nije viđao svoju ćerkicu već mesecima i da se negde plaši šta bi se desilo ukoliko bi on i otišao u Bosnu da je vidi, s obzirom da su njegovi odnosi sa Anelinom porodicom prilično loši i da se prepucavaju već mesecima unazad, što preko medija, što preko svojih
privatnih profila na društvenim mrežama. Ili misliš da na Janjuša možda dosta utiče i taj moment što pa i sam zna kako njegova ćerka i njegova bivša supruga reaguju na njegovu vezu sa Aneli? Da, Janjuš je neko ko i poslednjih godina u realitiju zaista dizao veliku prašinu u svojim odnosima i mislim da se i on negde zapita kako to dalje može da se odvija s obzirom da i on ima neku prošlost koja nije baš tako zavidna i da negde nije siguran u to da li će njihova veza koja je započeta u realitiju opstati i napolju. Dobro. Mi ćemo otići i na poslednji highlight i nakon toga uključujemo upravo nekoga od vas. Zato budite uporni i zovite nas na 0677 300 300. Pa za početak, kako hoće da budeš druga Teodora Džeferović, mora da kreneš da čistiš ti i Anđelo da čistite. Molim? Ja pevačica nisam. A šta si ti? Anita. Anita? Da. A koja je Anita? Pa... Kako Anita? Što kako? Pa pošto vidim radio ja sa Teodorom, stalo ti da vidiš šta je radio s Teodorom, kako je radio, šta je bilo. Naravno, mi je za početak, pa za početak da ti kažem da je čistio ovo na veliko ovo imanje. Pa ja nisam. To je to što ti ništa ne pričaš kad si došao ovde. Pa ja pričam bilo u novinama. Znaš šta? Znaš šta? Da pričamo. Ma ne želiš normalno. Teodora sutra ima promociju svoga albuma. Srećno. U elitnom restoranu pravi promociju. Srećno je bilo. A ti si ovdje završio večito, dve i po godine. Ma nisi nula godina. Ni jedan dan. Živi dečko svoj život i ostavi Teodoru Džeferović. Ja živim. Pa vidi. Ja možemo posle 7 godina nastavimo svi svojim životima. Pa neću, to ti pričam, ne spominji Teodoru, nemoj da mi se kitiš na njenim perijem. Ma ja se ni ne kitim. Ma nisi se zabavio. Na pogrešnoj adresi je žena. Na pogrešnoj adresi. Adresa pa nisi. Tako lakše. Tako mi je lakše. E pa super, onda prihvati to. Onda prihvatiš i ne spominješ se više ovde. Pa ti bi krenula, šta je radio sa Teodorom? Ne, ona je. Da li je Teodoru? Ja sam to napisao pred nekoliko godina u novinama. Odakle Adam i Eva? Kad si ti tad vrištala? Da ti kažem ja nešto, nemoj više nikad u životu, sad kad smo završili, da si me optužila za bilo šta, samo da ti kažem ja nešto, da sam ja slagao, da sam bilo šta uradio. Za Adama i Evu smo krv propišali, samo da ti ja kažem, ja sam se tresao za tvoju ćerku, kad smo hteli da zovemo sve ljude, da se spreči ta priča, da su nas uhvatili i ostalo. Adam i Eva je hotel koji svako normalan zna kad vidi sliku da su Adam i Eva. Ako smo nas dvoje... Ma nije problem! Ma ti si krio vesu! Milion i jednu stvar sam... O tome se radi, ti si krio! Milion i jedan put sam čutao, milion i jedan put! Ma znate li za njenog dečka i za Adam i Eva? Čula sam te ono večer, čula sam te. Milion i jedan put sam prečutao milion i jednu stvar. Nemoj da me napadaš, nemoj da me napadaš, znaš odlično da sam čutao za milion stvari. Ja ti kažem. Ona za tebe više ne postoji. Super, ni ti ni ona, ali ne... Ja sam ovdje. E, pusti nju. Hoću da ti kažem jednu stvar. Ne spomini ti mene, ja tebe, ni ti. Slušaj, ja sam ovdje, ti si ovdje. Ja i ti možemo da sam, a Teodora više gotova za... Bilo učesnik realitija. Ja ne mogu, onda reći prijateljice da ne spominje. Reci prijateljima da ne spominju. Reci prijateljima da ne spominju, ja da ti kažem. Nemoj na mene da prebacuješ uvek, jer ja više nisam mali. Ma neka nisi mali, bre. Neka
treba što čuvi. Bude jasno. Kaže, ali nećeš da ti... Bude jasno. Ja ti sada kažem, nemojte da me uzimate usta. Šta je ona privata neka svojina, šta? Nije ona javna ličnost. Kao što se svašta piše u novinama, tako mogu i ovdje komentarišu ljudi. Jebi... Erika, ajde, briši kad su nazivali Čazimovica. Erika, briši to, Erika, briši na to. Sad brišeš Anđela. Da. Brišete k***a kad je skakio ovdje. Brišete k***a. Zato što ti je čerka javna ličnost. Je li imala Kristijana? Ja sam te skinula. Ma boli me k***a. Imala javna ličnost ti je čerka. Nosi se sa Slavom. Hoćete Slavu, a nećete ništa. E, sutra idete. E, k***a. Ja ti kažem, ja više nisam jedna. Svaki put sam se, jer postoji jedna ružna reč da sam ovdje izrekao njoj. Jedna stvar iz naše intime. Jedna stvar iz naše intime da te čujem da sam ikad ovdje rekao. Ja postoji, a nemoj da mi vrdaš. Pitam da li ja sam ili ne znam. Ja postoji. Šta? Šta? Jel si znao, jel si dolazi u moju kuću? Jel dolazi u stanu? Jel si živio? Jesam. I? Jel se krivio? Pa šta? Od koga se krivio? Jel se krivio? Pa od koga se krivio? Jel se krivio? Samo od medija smo krivio. Ja grešku prema tvojoj čerki nikad u životu nisam imao. Imala je svu moguću pažnju, mene svu moguću ljubav. To što ti brišeš, možda brišeš šta hoćeš. Za novu godinu najstrašnije se ponizili. Kad? Za novu godinu kad su ušli ovdje, najstrašnije poniženo. Je li bilo tako? Je li bilo za novu godinu? Zato ga jedan? Zato za jedan, da. Ma daj bre, pusti me toga i svega. E, a pusti me! Ja ti kažem, da sam ja ikada išta lošu radio tvojoj čerci. Nikada, nikad u životu javno ti nisam ponizio čerku. Nemoj da me napadaš za te stvari. Zato ne možeš da me gledaš oči dok ja pričam, jer vrda. Jer imaš budale oko sebe koji ti uvek nešto pričao, ne znam ni ja šta. Ja ti kažem, za 7 godina od mene niste dobili ružnu reč, nije dobili nikakvu intimu, niti bilo ni ja šta. Molim, ja ću ti prevariti, pričao si da će provinja. Ja ću te prevariti, ajde kaži mi javno. Ja ću te prevariti, a ja ću te prevariti. Ja rekao razlog raskida naše veze. Ja sam pitam ja tebe. Ja te prevarila. Ja sam te lepo pitala, ja te prevarila. Kaži mi ja te prevarila. Kad sam ja rekao to? To si rekao. Kad? Novinar ti si rekao. Koji? Znaš ti dobro, tvoj drugarici. Gdje to izaš? Tvojoj drugarici pisala meni na Instagram. Da ti možeš pisati. Meni je pisala na Instagram ta tvoja drugarica. A može da piše ko šta hoće. Tvoja drugarica. Može piše ko šta hoće. Ja ti kažem. Na mene ne ide. Ja ti kažem. Ja mogu da kažem sad, Matele. Evo, ti si meni pričala za tatu i za mamu. I šta sam pričala? Šta sam pričala? Ja kontakt. Nego jedva čekaš da dođe do tukika. Sedam godina nikad jednu ružnu reč niste dobili i kao ideš ti mi nešto kao prijetiš mi kao. Šta? Šta si rekao kad si došao? Šta? Ono, kako je istina da smo ti ja u lošim odnosi ili si mogla da me smisliš nikad? Šta je problem? Šta je problem? Jesi mogla da me smisliš nekad? Jesi me smisliš? Jesi te branio? Jesi živio u oblo? Pa kako onda brišiš? Pa što brišiš onda? Što ti brišiš po meni? Što brišiš ti mene? Jesi svašta pričao kad si došao? Ja sam pričao da smo u lošim odnosima. Da smatram da si sve, da si ulagala sve nadalje. Pa i u mene neku ulagu, šta? Pa šta? Pa ćeš ti kao da gađiš u tome. Hoćete k***** te po meni i po mojem. Nećeš nikad u životu to zapraviti. Nekada sam dozvoljavao da gađi, nikad u životu više neće moći. Nego niko na ovom svetu nikad više neće gađiti. Ajde bre, pusti me tih priča bre. Pustite me. A možete pričati šta hoćete, ja se nalazim 7 godina ovdje. Znači možete pričati šta hoćete. I u medijima niste dobili ružnu reč od mene, niste dobili ružno djelo od mene. Zato si po čoškovima. Ma to možeš da pričaš ti šta hoćeš, ej. Za po čoškovima si pričao. To mene ne interesuje. Ja sam slušao si ti pričao svašta po čoškovima. Pa nikad nisam. Ja sam javno. Ne, ne, svašta drugo. Šta ti daju intervju? Ne, ne, ne. Ja kažem ono što mislim tebi, kažem javno. Ne, ne, čuo sam ja svašta. Čuo si ti. Ona pričala, najlepše moguće stvari. Teodora! Pa ne pitam, niti ulazim u to. Dragi gledalci, pogledali smo i treći highlight za večeras i kao što sam obećala, uključit ćemo upravo nekoga od vas. Tako da, halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, sa kim razgovaram? Vlada, ne znam sad. Dobroveče, Vlado. Drago mi je da ste se uključili, da nas pratite i večeras. Recite mi za početak za koji highlight glasate? Hajde, ovo je treći. Zbog čega? Pa ovo neprestano ponašanje ovog samozvanog Apolona.
Ne dopada vam se Anđelo, zbog čega? Pa ne moramo na vi, ali ajde, okej. Pa da, znači, sam razgovor sa starijom gospođom i ceo taj sam odnos uz pomoć njegove uskoro bivše devojke, tako da... Mislite na Anitu? Da. A što mislite da će uskoro biti bivše? Pa zato što je on najobičniji prepaid dečko. Aha, dobro. A videli ja ste... Već, imao sam jedno veće uključenje gde sam rekao i u tome se već uveliko je i procurela ta vest da je on se sam prijavio ili je već ne znam na koji način ušao zato što je u dugu i mora da vrati neki novac i zato se prijavio. A odakle vama ta informacija, je li to nešto provereno ili? Provereno 100%, znači bile prvo nisam imao 100% tačno, kasnije zbog tog lokala u kome on neki suvlasnik ili šta je već nešto. Dobro. Šta mislite generalno ovako o njegovoj vezi sa Anitom? To obično fake veza, znači on to ne bi... Mislim, iskreno, on takve devojke kao što je ona, to ima... Ja takvu devojku imam 10 puta bolju preko puta u Menjašnici. Mislim, iskreno. Mislim, devojka je lepa, da se mi ne lažemo, i on je lep momak. To nije sporno uopšte. Ali njihovo ponašanje je prvo... On je došao tu da bi zaradio na račun nesreće od Jovane. Ja namjerno ne zovem matora. Već, mislim, kakav to moraš biti čovek i kakav ti mozak mora biti. Na kojoj frekvenciji mora ti radi mozak da bi došao i smislio takav jedan plan da dođeš i da na takav način stekneš. Ne mislite da je možda moguće da je on ušao u kuću, upoznao Anitu, ona mu se dopala, naravno tu je prvo ta fizička privlačnost i sa njene i sa njegove strane, ali kasnije oni su se upoznali, zbližavali i ušli su u neki odnos i eto lepo im je, bar evo za sada. Zašto mislite da to ne mora da bude iskreno? Da su u 7. razredu osnovne škole, da. Dobro, dobro, kako vi kažete. Naravno svaki... Ne moraš mi nemojte misliti da sam drug, samo sam jako ozbiljan, zato što mi to toliko odvratno da nemam, da stvarno nemam reči. Dobro, eto, rekao si da ti ne persiram, ja ću se potruditi da ne persiram iako je profesionalno. I namjerno sam se javio baš zato što je gošća iz medija, pa eto, baš neko da mu postavi pitanje na tom, kada su pitanje novinari, da li duguje nekom novac i da vidimo samo njegovo lice kako će da izgleda kada mu se postavi to pitanje. Dobro. Milica Veličković je trudna, ona i Terza su trenutno jako srećne zbog toga, prva reakcija im je bila šokantna. Kako gledaš na tu situaciju? Porodica opet sa njegove strane nije nešto. Ja sam u svakom slučaju protiv, znači u bilo kom obliku protiv abortusa, ali na takav način i tamo gde se desilo, odvrtno. I njihov spoj je odvrtno. A zar ne mislite da je dete nešto najlepše što može da se desi? Pa apsolutno. Kažem, znači naravno, znači ne bih nipošto želeo, ali njihov spoj sam, znači, ja već vidim tu isto, znači, zvučim mračno, pesimistički ili kako već, kako, mislim, možete protumačiti kako želite, ali, to sam jutros pročitao na portalu, znači, nisam mogao da verujem, znači, da je devojka se, mislim da su oni to sebi dopustili. Videli ste sami, znači, ne, mislim, ti si tu već pratiš od početka, tako? Naravno, da. Kakve su imali svađe, razgovore, ako su to imali javno, šta će biti, da kažem, tajno, to jest kada budu u nas... U četiri zida, naravno, kada izađu, da, jasno. Pa, mislim, šta će biti... Jel imate možda neko pitanje i za moju gošću večerašnju? Pa, eto, ništa, samo da je zamolim da, eto, da, ukoliko budu mogućnosti da postoje, da dođe do drugih kolega, ili ako ona bude na pitanjima novinara, da se direktno... Ja njega zovem Anđela Ranković, namjerno, zato što to je jedna katastrofa, znači, mislim, ono, ali da se ne sad je pogrešno, da sam ja nešto sad na strani matura, znači,
juče, ja mislim, njen brat bio gost, tako? Jeste, da. E, znači, taj dečko je skroz korektan i vidi se da je on i njej, da je ta porodica totalno propatila sve to što se desilo, znači, i ona mi nije jasna kako je mogla sebi da dozvoli da bude sa, da, ne da bude sa njom, nego da takvu osobu, kako se zove, da stupi u brak sa takvom osobom. Pazi, ljubila se, verovatno, ružičaste naočare svi nosimo kad smo u nekom početku veze. Pa da, mašo, ali vidi, pa mislim, vidi, ali ona je bila prisutna kad je ona bila sa njih. Ne znam koliko je, razumeš? Mislim da se mi ne lažemo, zamisli sad da ti znaš, lupam, da sam ja bio sad izvini, sad daću tebe kao primjer, sad, nadam se da mi nećeš zameriti. Nemoj mene tvoj... kao primjer, ne volim da uzimam uopšte sebe kao primjer za bilo kakve poređenja. Dobro, da neka tvoja drugarica, koja je tvoja najbolja drugarica, da sam bio, ne znam, s koliko vas tu negde koje poznajete, pa šta ćeš joj reći? Mislim, pa dobro, da. I to je tačno do nekle. Hvala puno što si se uključio večeras i ostani sa nama do samog kraja, pošto ćemo mnoge teme proći. Olga, eto, ovaj gledalac ni najmanje nije oduševljen vezom Anite i Anđela, a mene zanima tvoje mišljenje sa novinarske strane. Pa dobro, kada je Anđela u pitanju, stvarno su mišljenja podeljena. S obzirom da je on poznat po svojim vezama i avanturama iz prošlih sezona Zadruge i da ga verovatno niko ne uzima za ozbiljno, baš zbog toga što njemu ništa nije opstalo nakon realitija, nešto je bilo kratko sa Teodorom, to jest nakon prve sezone i to je to. A složila bih se da negde Anđelo jeste prilično proračunat kada su odnosi u realitiju u pitanju i u nekim trenucima je onako prilično neprirodan i izveštačan, da tako kažem. S druge strane, znamo koliko njegova porodica, to jest kako gleda na njegove odabire i da do sada zapravo nijednu njegovu devojku iz realitija oni nisu podržali. A opet, on uvek ide niz dlaku svoje porodici i mislim da će isti slučaj biti ovoga puta sa Anitom i negde svi pretpostavljamo da ni ovoga puta njegova majka, koja je vrlo često bila na, da kažemo, tapeti kada je bio aktualan odnos sa Teodorom, tako da mislim da i sada se situacija nije ništa promenila u odnosu na taj neki period iz njegove veze sa Teodorom Džeferovićem. Svi znamo i on sam kaže da je Teodora bila njegova najveća ljubav u životu koju je do sada ima. I sada se skoro, zapravo skoro, kada je Goca Džeferović ušla u Belu kuću, sukobio sa njom upravo oko spominjanja Teodore, da li je potrebno uopšte da uzima njeno ime u usta nakon toliko godina od tog raskida. I dovelo se u pitanje da li je tačno da su se njih dvoje verili, da li je on zapravo planirao da veri Teodoru ili ne. To je iznela Matora, Anđelo to negira i njemu je nejasno odakle Matoroj takva informacija, kad ni on sam nije znao da je tako nešto trebalo da se desi, a opet čuli smo i Matorinu stranu priče gde Matora opisuje kako to zapravo i trebalo da izgleda. Šta je tu po... Dobro, Matora i Anđelo su bili bliski, mislim sve do ove situacije sa Nitom i van Bele kuće, tako da me ne iznenađuje ta informacija koja je procurela. A s druge strane, mogli smo da očekujemo da će Goca da odreaguje, jer stvarno je činjenica da Anđelo vrlo često spominje vezu sa Teodorom. Meni u nekim trenucima deluje kao da on nju još uvijek nije preboleo. Stvarno? Pa meni tako izgleda s obzirom da mi se čini da je ta veza nekako prekinuta pod pritiskom. I da on u datom trenutku da li nije hteo ili prosto nije mogao da se nosi sa tolikim pritiskom svoje porodice s jedne strane, a s druge javnosti. I uopšte sećamo se koliko je to njihova veza zaista bila propraćena i mislim da njega Teodora i dalje jako boli, a sada vidimo da boli i Anitu. Da, videli smo, Anita često ispituje Anđela upravo o tom njihovom odnosu, šta se tu dešavalo. Donekle, ja sam stekla utisak da zapravo Anđelo ne priča samo Teodori, nego upravo kada ga Anita i pita i kada traže neke detalje iz njihovog odnosa, a opet on se trudi da iznosi što manje. Zbog čega to? Zbog čega i dalje toliko čuva?
Pa upravo zbog toga ja mislim da Anita negde crpi te informacije od njega zato što sumnja. Dakle, da ne postoji neka određena doza sumnje, sigurno sam da ona ne bi čačkala mnogo po tome. Prvenstveno što se to, to je stvarno odigralo pre 7-8 godina i mislim da je krajnje vreme da se negde na tu priču stavi tačka. A kako se približava kraj realitija i veliko finale, negde mislim da se njoj drma tlo pod nogama i da li će zapravo njihova veza opstati i koliko će on negde moći da se nosi sa Anitinom pričom koja je bila s Matorom aktuelna i kada su ušli u elitu. Kako ti se čini Matora u cijeloj toj situaciji? Da li se nosi mnogo bolje nego što se nosila na samom početku i da li je zapravo trenutno toliko hladnija nego što je bila? Sigurno da jeste hladnija zato što je prošlo opet neko određeno vreme. Mogla je, iako žive pod istim krovom, opet mislim da je imala vremena i da uvidi i kakva je Anita i šta njoj tu zapravo odgovara i ne odgovara. Izvini, moram da te prekinem. Kako nije uvidjela kakva je Anita prošle godine kada su toliko dugo vremenski period provele zajedno? Ok, nisu bili u vezi, ali funkcionisali su zajedno, spavale su zajedno, jele su zajedno, družile su se. Kako tada nije uvidjela neke stvari? Prisjetimo se koliko je Anita trčala za Matorom sve vreme zapravo. I ona je negde nju molila za ljubav i da budu zajedno i sve. E sada, ili je Anita mnogo dobra glumica ili Matora prosto ne može i dalje da nauči iz nekih svojih starih grešaka i odnosa i da je ponovo, eto tako da kažem, bila lakoverna. Ja sam sigurna da niko ne bi stupio u brak, ono njih dve su se venčale u Crnoj Gori i to je zaista bilo onako jedno baš bajkovito venčanje. I nekako mi je nerealno da opet se venčaš sa nekima da ne misliš da je to, mislim, za ceo život, valjda tako svako razmišlja. Pa valjda tako svako razmišlja. Ali eto, da li smatraš možda da će Matora u buduće obazrivije ulaziti u te emotivne odnose, sada nakon ovoga što je se dogodilo? Pa to negde svi očekujemo i ona je u nekoliko navrata govorila o tome, da zapravo ona ne može nekako uopšte da se odvoji od toga da kada je u vezi, u nekom odnosu, da se potpuno preda i posveti toj osobi i nekako ceo svoj život upravo podredi njoj, u ovom slučaju Aniti. Ok, mi ćemo, dragi gledalci, s obzirom da se svašta nešto dešavalo u Beloj kući, otići na prvi pregled dana pa ćemo se vratiti nazad. Dan 257. 12.12. Draga Elito, pre svega želimo da čestitamo trudnoću Milici i Terzi i želimo im sve najbolje. Kako bismo olakšali Milici naredne dane i nedelje, doneli smo odluku da njih dvoje do kraja serijala žive u kući odabranih. Hvala! Sada će Milica i Terza odabrati još 4 učesnika sa kojima žele da provedu narednih par dana među odabranima. 4 učesnika čije društvo im prija i sa kojima im je lepo. Nakon što Milica i Terza izaberu sa kim žele da budu među odabranima, vođa će glasno i jasno izgovoriti imena odabranih kako ne bi bilo zabune. Pozdrav, veliki šef. Čekaj, koliko još? 4 osobe? Četvoro. Četvoro. Izove zajedno do dobro. Ide! Evo ja ću dvoje, ti dvoje, hoćeš? Zmi Nevanju ti. Ja ću Anitu i Anđela. Dakle, 4 učesnika su Anita, Anđelo, Nemanja i Jovana Cvijanović. To je to. Nemanja, dostalo se tamo. 12.27. Draga Elito, prodavnica je upravo otvorena, u ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete, u radniće ne može biti više od 4. Radno vreme je do 13.30. Nemate mnogo vremena, pa je važno da se dobro organizujete. Podsjećamo vas da prednost pri kupovini imaju odabrani i da oni prvi kupuju. Pozdrav, veliki šef. Ali uvek! Šta je bilo, brate? Meni najbolji drug moj navodi Anitu i Anđela. Brate, dvoje ljudi s kojima sam ja u sukobu, sa kojima ja ne pričam, on navodi njih pored mene žive, brate. Tako je, daj mi, i to su tvoji drugari. Ja ću...
nećemo, ne više, normalno, ne dobar dan. Ko vas jebe i 20.000 da ima pare, Danka? Da ću ti pare, pare sam dala već u... A da, vidi šta vi radite, to su vaši drugari, mene kurčina... Razumete, bre, da ja budala nisam, kapiraš? Imaju malo keša. To što se vi lizakate među sobom, to mene ne zanima. Ja nisam pušač. Ne, ali mene ne zanima, kapiraš da mene to ne zanima. Jer kapirate vi da mene to apsolutno ne zanima. Ja nisam ovde nikome drug, bre. Šta, šta je, druže, evo su i drugo. Te mu pričaš ti, brete, on ne navodi, a niko je Anđela, ja se njemu u sukobu, mene ne navodi. Oni ga vređali najstrašnije, njega i Milicu, oboje. Znači, riječ neću s njim da progovorim. Ja se kunem tu, ja ga ovdje ne izdaje ovdje, brate. Ja sam htio Boro mene izdobere. Ne, ja sam učao mrzno, a ovdje će ne ima ni on. Ja sam ti ne radi ovdje, brate, brate. Ja sam učao mrzno, a ovdje će ne ima ni on, to je realno. Vi ste, bre, pušači. Se uvlači Aniti i Anđelo za deće da im izvrši. Nek se uvlači oboje i Milicu su vređali. Oboje su vređali Milicu, najstrašnije. Pa ne ljutilo si što je Tarzan izabrao na... Naravno, brate. Kako se ne daje boje mene k***a, brate, ne može da navodi Aniti i Anđelo pre mene. Može, zato što je pušač k***a. Pa, brate, hvala Bože, hvala ti da neke slike. Njemu ni ovo je ovdje što mi zere, razumeš? Kje ljude, šta je vama, šta ti plačeš, bre? Zato što ne mogu da još mi se ova dereka, oni si htjela da mi ideš u prodavnicu, ja trčala ovdje, čekala pre svih da stigla me. 13.57. Šta ćeš ti, Anita, da čistiš? Čoveče, Boži, šta radiš, to? Gdje mi nabijaš, bre, mršu Pa za početak, ako hoće da budeš druga Teodora Čehverović, mora da kreneš da čistiš ti i Anđelo da čistite. Molim? Ja pevačica nisam. A šta si ti? Anita. Anita? Da. A koja je Anita? Pa... Kakva Anita? Što kao? Pa pošto vidim radiš sa Teodorom, stalo ti da vidiš šta je radio s Teodorom, kako je radio, šta je bilo. Za početak, pa za početak da ti kažem da je čistio ovo na veliko ovo imanje. Pa ja nisam Teodora. I da nisi Teodora. E pa bravo, to si lepo rekla. Pa nisam, ne želim da budem pevačica. I ne možeš nikad da budem Teodora. Pa ne želim. Nikad ne budem želila da budem pevačica. Nikad neću da budeš, jer ona u 16. godini je pohađala dve umetničke škole i nije rađala dete sa malim Guamferićem. Razumeš? Ja imam, hvala Bogu, živo i zdravo. Ma ti, bre, kad ti živo sram godine. A tebe sram bilo što tako pričaš. Tebe sram bilo što tako pričaš. Ja ne želim da sram. Realnost, zaslužili ste jednu drugu, sve najbolje vam želim u životu. E tako, da ti bude jasno. Hvala također. Ali Adam i Eva, matora što je rekla, sve je tačno rekla. Šta je tačno? Za Adam i Evu. Odakle nama zna za Adam i Evu? To je to što ti ništa ne pričaš kad si došao ovdje pa si skočio. Šta ja pričam bilo u novinama? Znaš šta, znaš šta? Ma ne želim da pričam ovdje. Ma ne želiš normalno. Teodora sutra ima promociju svoga albuma. Srećno je bilo. U elitnom restoranu pravi promociju. Srećno je bilo. A ti si ovdje završio večito dve i po godine, dve i po godine. Ma nisi nula godina bio. Ni jedan dan. Živi dečko svoj život i ostavi Teodoru Čehverović. Ja živim. Pa vidim. Ti si ovo i zaslužio. Ja živim. Živi i zaslužio si. Naravno, hvala. Ponižavali ste mi dete najstrašnije ovde. Ko je isponižavao? Najstrašnije. Ko je isponižavao? Misliš da ja nisam se čujem jasno? Maja, bre, reč. Mislim, da, da, da. Da, da, da. Ide tamo, obrati se. Ko je spomenuo? Tvoja prijateljica je spomenula. Ne, tvoja prijateljica je spomenula Teodoru da je Veren bio sa njom i da je živeo. Samo sekundu. Ja možemo posle 7 godina nastavimo svi svojim životima. Nemoj da mi se kitiš sa njenim perijem, veliko godine sam se zabavlja. Ma nisi se zabavlja. Na pogrešnoj adresi, žena. Na pogrešnoj adresi. Adresa koja nisi tako lakše. Tako mi je lakše. E pa super, onda prihvati to. Onda prihvatiš i ne spominješ se više ovde. Pa ja ni ne spominjem, imaš ljude koje spominju. Ja izbegavam. Ja sam taj koji izbegava ovdje 5 godina među priča. Da nije njihova drugarica to spomenula, niko ne bi ni pričao o Teodori. Dita sam. Ti si krenula, šta je radio sa Teodorom? Ne, ona je. Da li je Teodori? Ona je. Ona je. Ona je. Ona je. Nije ona. Ona je spomenula. Ja nisam spomenula. Ja sam nisam spomenula. Sve su njegove bile kurve, nije bilo kad si rekao. Ja sam bilo je kurve, ne bilo sve rekao. Ja sam bilo. I ništa nisam lagala. Pa bilo sam ja koja. Topa je jatika. To je to. Ja sam pričala sa Gordanom. Sad čutiš i ti. Bio klip i ja iskomentarisala klip i ništa nisam lagala. Ali ono što je stvarno jako interesantno i jako lepa vest u Eliti je ta beba koju Milica Veličković i Bora Terzić očekuju.
Olga, sama si mi rekla da ste stupili u kontakt sa njihovom porodicom. Naravno, oni su se oglašavali za Pink RS. Opet iznenađeni su, neki su srećni, neki su u šoku, ne znaju šta će, kako će, a i sami Milica i Bora ne znaju šta će i kako će. I oni su iznenađeni i njihova reakcija je bila prvo, mislim, i suze i sreće, mislim da su tu još uvek osjećanja pomešana. A njih dvoje su, ja mislim, i prvi par. Oni su u vezu stupili nešto jako brzo. Da, oni su se odmah nešto na početku Elite, kada je počeo reality, ismuvali. Jeste, da, oni su zapravo prvi par Elite. Da, prvi par Elite, a sada i stiže prva beba Elite. Da. Tako da to se onako poklopilo kod njih. A sada im je, čini mi se, bila i obeležavali su 9 mjeseci veze, ako se ne varam. A upravo tog dana su saznali da će postati roditelji. I meni je onako bilo interesantna i reakcija Miličina, koja je prvo bila onako zbunjena u smislu kao gde ćemo sada, gde ćemo živeti, šta ali će dobro, se nadalje dešavati. Ali dobro, to je za neko, mislim, i normalno razmišljanje, s obzirom da ona živi kod majke, on živi sa svojom u porodičnoj kući, negde je i prirodno da oni razmišljaju, ok, kako ćemo mi dalje? Jeste, mislim da nekako sada im je 1000 stvari u glavi u smislu da li će se sve to posložiti kada oni izađu napolje iz realitija, prosto još uvijek je to i rana trudnoća, nekako to ih je sve tako... Milica je bila, izvinite što te prekidam, na pregledu kod ginekologa i rekli su joj da je 4. nedelja. Da, pa to je, mislim, to još je baš rano, ali pretpostavljam da su ih emocije preplavile, s obzirom da nekako u realitiju njih dvoje onako su oboje, da kažemo, vrcavi. S druge strane imamo Boru, kog opet većina ni ukućana ne može da shvati toliko ozbiljno, a mogu da negde i po komentarima uvidim da je to i utisak publike, da negde on još uvek se ponaša onako malo i klinački i nezrelo i sada da li, pitanje da li će ga beba koja je na putu, da li će ga to smiriti, da li će njih dvoje uploviti u mirnu luku po izlasku iz realitija. Mm-hmm. Da li ti misliš da će on nekako uspeti sada da shvati težinu toga što je pred njima, što dolazi, odnosno to dete, i da će jednostavno malo i da se smiri, znaš, on je opet i neko koji voli da izlazi, voli da se provodi, a ne kažem da ne treba izlaziti i provoditi se kada uđeš u tako nešto ozbiljno, ali opet da li misliš da će nekako i ona voli taj život? Znaš, naravno, njih dvoje su živali potpuno drugačije pre ulaska u Elite, sad ih čeka nešto totalno, totalno drugačije. Jeste, naravno da nestaje život u tom smislu kada postaneš roditelj, ali opet nisi ti više u prvom planu, imaš nekoga kome moraš da se brineš i kome si ti potreban, mm-hmm, zapravo kako bi opet. Ko zavisi od tebe, da. Tako je. I negde čini mi se da to njega može da onako vrati u kolosek i da onako sazri preko noći, što bi se reklo. E sada, i sama si rekla da njih dvoje, oboje su imali onako, bili su noćni izlasci i tako dalje, ali ja mislim da će to doći sve nekako prirodno. I da kada oni budu uzeli u naručje svoje dete, da prosto će im ono biti najbitnije, da će se njemu posvetiti u nekom narednom periodu. Tako da vidjet ćemo, sigurno sam da ćemo propratiti to sve. Naravno, da. Kako ti se čine te reakcije porodica? Pa mislim da su kao i uvek prenaglašene. Jednostavno, oni su unutra, a s druge strane porodica vodi neke svoje bitke napolju. Opet oni nisu Milicu ni upoznali. Nikad se ne zna, možda promene mišljenje njoj kada budu upoznali, opet dobit će svoje unuče, prvo od Bore, on nema porodicu, ako sam dobro razumela. Jeste, da. Tako da mislim da će se to negde sleći, sve te, da kažemo, emocije i reakcije, i da će oni opet pokazati neku zrelost i svojim porodicama da su spremni za novu životnu ulogu koja im predstoji. Mm-hmm. Dobro, eto, i ja se slažem sa tobom, mogu daću sebi za pravo da to kažem i nadam se stvarno da će sve biti okej napolju i da će oni nekako prihvatiti sve to što im sledi. A mi ćemo, dragi gledalci, otići ponovo nazad u Belu kuću i pogledati šta se još interesantno događalo. One, two, three, let's go! 14 sati i 5 minuta. Gotovo!
da ti kažem ja nešto. Nemoj više nikad u životu, sad kad smo završili, da si me optužila za bilo šta. Samo da ti kažem ja nešto. Da sam ja slagao, da sam bilo šta uradio. Za Adama i Evu smo krv propišali, samo da ti ja kažem. Ja sam se tresao za tvoju ćerku kad smo hteli da zovemo sve ljude, da se spreči ta priča, da su nas uhvatili i ostalo. Nije problem da se krije. Adam i Eva je hotel koji svako normalan zna kad vidi sliku da su Adam i Eva. Ako smo nas dvoje... Ma nije problem! Ma ti si krio vezu! Milion i jednu stvar sam... O tome se radi, ti si krio vezu! Milion i jedan put sam čutao, milion i jedan put... Ma znam li za njenog dečka iz Adama i Evu? Čula sam te ono večer, čula sam te. Milion i jedan put sam prečutao milion i jednu stvar. Nemoj da me napadaš, nemoj da me napadaš, znaš odlično da sam čutao za milion stvari. Ja ti kažem. Ona za tebe više ne postoji. Super, ni ti ni ona, ali ne... Ja sam ovdje. E, pusti nju. Hoću ti kažem ja jednu stvar. Ne spomini ti mene, ja tebe, ni ti mi. Ja sam ovdje, ti si ovdje. Ja i ti možemo za... A Teodora više gotova za... A bila učesnik realitija. Ja ne mogu... Onda reći prijateljice ne spominje. Reci prijateljima da ne spominju. Reci prijateljima da ne spominju. Ja da ti kažem. Nemoj na mene da prebacuješ uvek, jer ja više nisam mali. Ma neko nisi mali, bre. Neka ti bude jasno. Kaži, ali nećeš da ti bude jasno. Ja ti sada kažem. Nemojte da me uzimate usta. Uzimali ste vi moje, uzimali ste vi mene. Uzimala si ti mene dok sam ja bio ovde kad si ti bila napolju. Sad ima da pričaš o meni. Što da ne pokomentariš? Što? Što bi komentariš? A sve neko ovde ne spomene javnu ličnost Teodora Žigmarić. Šta je ona privata neka svojina? Šta? Nije ona javna ličnost. Kao što se svašta piše u novinama, tako mogu i ovde komentarišu ljudi. Jebi. Da problem, šta hoćete da se sačuvate svega, šta? Od čega, šta smo mi krivi, bre? Sve da se briše, šta? Ajde briši zadrugu jedan. Neću da brišem. Ajde briši zadrugu jedan. Briši kad je bilo. Ona je propišala ovde. Šta je bilo? I ja sam pišao za nju isto. Ona je dobila nagradu. I ja isto. Zato si se krivi. Ajde briši novinske natpise sve što je bilo. Ajde briši kad su nazivali Ćazimovica. Briši to. Briši to. Sad brišeš Anđela. Brišete k***a kad je skakao ovde. Brišete k***a. Zato što ti je ćerka javna ličnost. Je li imala Kristijana? Ja zbog tebe skinula. Ma boli me, kuj imala. Javna ličnost je ćerka. Nosi se sa Slavom. Hoćete Slavu, a nećete ništa. E, sutra ide na promociju albuma. Lepo, novi album. Super, ali nemojte da se budite kad pišu loše o vama. Isto ko kad pišete i sedete po meni ovde. Ja se bojim sa tim. E tako. Šta se budiš onda? Zamoli svoje prijatelje da ne spominju tvoju ćerku. 14 sati i 12 minuta. Učuti ovo bolesnicu. Krenuli ste. Pa vidi šta priča ona bolesnica. Bravo, to ste dobili. Moraš da naučiš da se smiriš kad ti se kaže. Sad ću ja njoj da Voleme Sad ću ja njoj da Sad ću ja njoj da Bolesnica bolesna. Beži bre, da bi imao smozu biti popušala. Mrš bre bolesnicu. Trpi ti. Ne, nego si ti uvukla jer si ljubomor, ne možeš da prežališ to. Ne možeš da prežališ, jer štripuješ da još voli Teodoru. Ko što si pola da ja volim Sanju, si bolesnica. Dečko pametan, sve ga podržavam u svemu što radi. I treba joj kada će vodi kući ko ja. Tako bolesnica. Hoće sa detetom, baš će te vodi. Boli ga k***. Pametan dečko, gradio se, pa šta bude, neka bude. A to nećete nametnuti. Mrš bre, bolesnice. Mrš bre, ti klošar ko jedan. Priče kako su te maltretirali i tukli bre. Meni ti preteš Tamara, to ću sve da ispričam šta ćeš za Tamaru da kažeš imenom i prezimenom. Sve što si mi rekla da ti je Tamara pričala, pa nek se oglasi Tamara i nek se oglasi taj dečko. Nek se oglasi Tamara i taj dečko. Sve ću da kažem šta si mi rekla ti je Tamara pričala. Meni da preteš nećeš jer mene u šaci niko ne drži. Jer vi krijete. Stvari, a ne ja. 14.26. Ja ti kažem, nemoj da koristiš druge ljude, nemoj da me napadaš, mene i moje. Idite svojim putem. A ti, ako si žela da završiš sa mnom, nisi trebala daš nikad izjave o meni. Ti si davala izjave. Ja ne. A ni moji nikad nisu davali izjave. Ne, pričam ti u prethodne 4 godine od kad nismo zajedno. Sad kad izađeš, daj intervju. Boli me baš u uvod, daj intervju. Za mene ste gotovo pričali još odavno. Pa onda tako kaži, bre, ovde me spominje više, bre. Ne spominjite Teodoru Zeferović. Ja
svako ima pravo da... A je li imaš pravo? Pa onda šta hoćeš? Svako ima pravo da je spominje. Pa šta hoćeš onda, pitam te? Ja štitim, a ti obavesti svoje prijatelje i prijateljice da je ne upliču u probleme. Pa vidim kako si je štitio. Pa vesti prijatelje i prijateljice da je ne upliču u probleme. Samo da ti kažem, da sam znala ono što sam što nije bila s nekim drugim, ko što ovdje pričaju sve i svašta, pa da dođe pa da izdeklamuje se. Da izdeklamuje se. Dečka je ostavila za tebe ovdje. Pa Kristija bi je mi. Pa dala im dobre, jedva sam iz Čivčeva. Ti mene kriješ zbog toga, šta? Jedva. Ti podnu žrtvu, pričaš, iskoristili smo te. Kako sam ti iskoristili? Ko rekao da ste mi iskoristili? Jesmo te finansijski iskoristili? Ja kažem da sam ja tu bio za nju i za vas. Ja sam tu bio za nju i za vas. Ko je to pričao? Glumio si spotu pa si napravio haos. Ko je to pričao? Ko je pričao da sam ja plaćao bilo što? Pa gde, iskoristili me, kaže nula se. O, ja kažem sam, što laž? Ej, nemoj da mi bacaš reč. To si mogla da vrdaš sa drugim budalama nekim. Pitam te kako ja tebe pitam kako pitam kad ja sam ja rekao da sam iskoristio. Kada? Kada? Pričao si na temu jednom tamo. Kada? Iskoristili me. Zašto iskoristili me? Iskoristili. Ja sam rekao da sam bio ovdje za sve vas. A ona za tebe nije bila. Jeste, pa kako to kaže? Nije. Pa, šta ti onda meni namećeš? Ti žena tamo. Iskoristili te u spot si glumio prvi spot pa si napravio haos za prvi spot. Ja prvi spot napravio haos. Prvi spot. Šta pričaš ti? Da. Pa pitaj ćerku. Šta si kako bi volio tvoje ćerke ja da sednemo i da pričamo o svemu. Da si glumio u spotu, šta si radio? Da sednemo i da pričamo o svemu. Kad je spot emitovan prvi put. Koji bre? Prvi spot kad izašto je beli vitez, crni vitez. Crni vitez? Da. Šta si uradio kad je... Crni vitez? Da, crni vitez. Bože gospode, pričamo o crnom vitezu. Šta sam zaboravio? Glumio si u spotu. Pa kada je bila promocija, šta si radio kući karambol, iskoristila te. Ma kakav karambol, uzeli ste crni vitez spot i one... I iskoristili te, glumio si. I ona, nemoj da pričam ja. I glumili smo, iskoristili smo te. Nemoj da pričam ja o svemu i svače. To si pričao, bre, to si pričao, ja te slušala na tremu, bre. Pa evo, a što ti... Ja te slušala na tremu. Da ti ja objasnim. I kako smo te iskoristili, ja te pitam, ovdje kažem javno. Ako želiš da se s nečim stane, onda staneš. Pa stani, bre, ne pričaj o njoj, bre. Sedim i da čutim. Pritom, sam ovdje, kažem ti, 4 godine od kad nismo zajedno, 4 godine niste dobili na milion jednu moju provokaciju stran drugih ljudi, niste dobili nikakvu uvijek. Ali ja ćemo sad te pitat da si rekao na tremu da su ti iskoristili. Kažem, oni mi iskoristili. Bre, oni iskoristili. Lupeta, bre, glupost. Ja slušala lično. Olga, eto, pogledali smo i ovu žestoku raspravu Goce i Anđela, o njima smo pričali malo čas, a zanima me isto jedna porodica koja se dosta oglašava povodom učešća svoje ćerke u Eliti je porodica Šparavalo. Pretpostavljam da su se oglašavali za vaš portal. Šta misliš o tome, generalno, o njihovom oglašavanju, opet i Anđela i Bojana svašta nešto iznose, pa se mire, pa se raspravljaju, pa čas govori istinu, čas ne govori istinu, kako kome kad odgovara. Da, to jeste aktualna tema i mislim da do sada nikada nismo imali jednu takvu situaciju da su roditelji učesnika onako čvrsto zagreženi i odsečni da prosto nisu za partnera svoje ćerke u ovom slučaju. Opet, mislim da svima zapada za oko, pa tako i meni, jedna doza, to jest odsustvo empatije kod Anđele i onako ona pokazuje da je prilično hladna, da je mnoge stvari ne dotiču i da uopšte do nje nekako ne dopiru reči njenih roditelja. E sada, neki su mišljeni da je to zbog Bojana da ona vrši neki uticaj na nju i slično, ali opet moramo reći da je Anđela ta koja je potpirivala tu vatru i da kažem negde pogoršala i sama odnose između Bojana i njenih roditelja s obzirom na sve ono što iznosi već mesecima u Eliti i da negde, tako reći, svoje roditelje iz dana u dan optuže za neke stvari koje ona, eto, ne znam, doživjela u detinjstvu i dok je živjela sa njima u kući. Imamo i moment kada je spomenula svoju baku i da je zapravo
ispalo na kraju kao da je ona živjela zapravo samo sa babom, a da je negdje samo usput posjećivala roditeljsku. Da, što su njeni roditelji oštro i demantovali, bili su u šoku kad su čuli tu njenu izjavu, kao i ono za onaj nameštaj na vikendici, pa da li imaju plac, da li nemaju plac, šta se tamo nalazi, šta se ne nalazi. Ali eto, Bojana je baš juče tokom debate komentarisala kako upravo ona negde i koči Anđelu u tome da iznosi porodične stvari. Što je, možemo se složiti i okej, s obzirom da zašto bismo iznosili prlja veš, ali ako si već krenula, zašto ne kažeš do kraja? Ne znam zašto Anđela, to je zapravo što ti misliš, zašto Anđela konstantno ima potrebu da da neku mrvicu, onako da baci rovca, pa onda kaže, ja sam ipak slagala, ja sam izmislila, ili ja ipak ne želim da pričam o tome. Meni to baci sumnju da prosto ne govori istinu i da zato ostaje nedorečena u mnogim situacijama, a prosto mi nije logično da uplićeš i svoje roditelje toliko u reality koji pritom nisu, mislim, načelno deo reality, jesu bili njena podrška i neko ko će se oglašavati kada je to potrebno, ali mislim da ih je previše uplala u to sve i da su i oni i tekako to zamerili, što smo mogli da vidimo pismo koje je Anđeli stiglo za Uskrs. I mislim da je to donekle jeste poremetilo, ali opet nekako njene reakcije su... To sam htjela da te pitam, kako ti se čini njena reakcija na to? Vrlo neobično, zato što ona je to pismo na kraju i pocepala i više onako... Ne znam, ne mogu ni to tačno da objasnim, ali prosto u njenom pogledu se osjeti ta neka hladnoća i ona je sama rekla, ok, oni su se mene odrekli, ali dobro, mislim, još uvek niko se nikoga nije zvanično odrekao i mislim da kada i njena porodica negde spusti loptu i bude hladne glave, a i ako ona dođe, tako reći, s nekim prijateljskom namerom i bez toga da se svađa i bude buntovna, da će to opet negde sve da se stiša i da dođe na svoje vremenom, naravno. Jel misliš da će se oni zapravo odreći ukoliko ona nastavi da pričate neke stvari koje priča i da se ponaša kako se ponaša i da reaguje na njihove neke molbe da prestane to da radi na način na koji to sad? Meni je potpuno logično što oni apeluju da ona prestane da govori o njima. Naročito mi je taj apel opravdan ukoliko sve vrijeme iznosi neistine. Sjetimo se i ti si spomenula tu vikendicu pa taj nameštaj. Pa da li uopšte postoji ta vikendica? Ispostavilo se da, mislim, kažu njeni roditelji, da postoji samo neki voćnjak koji sporadično njen otac obilazi, posećuje, obrađuje i tako dalje. Tako da, prosto, tu je čitav onako sled nekih nelogičnosti da se prosto svako od nas zapita da li je moguće da neko izmisli takve detalje, kao što je recimo... Bojana je baš juče rekla da kada su spomenute te Anđeline hladne reakcije na kritike koje dobio od svoje porodice, Bojana je rekla kada biste se malo udubili, kada biste malo bolje razmislili, razumeli biste zašto je to tako. Šta ti misliš zašto je to tako? Šta Bojana time hoće nama da kaže s obzirom da ne želi da kaže direktno ono što ona i Anđela pričaju ispod pokrivača, što je opet negdje očekivano s obzirom da su u tom nekom partnerskom odnosu i da čuvaš tajne koje ti partner kaže, ali na što tebi to zvuči? Sugeriše mi na nekde Anđelin odbrambeni mehanizam. Možda ne želi da pokaže neke svoje slabosti ostalim ukućanima, s obzirom da i ona i Bojana jesu na udaru upravo zbog takvih njenih reakcija. Sjetimo se i kako je reagovao i Nikola Lakić i Slađa, koju njeni roditelji vrlo podržavaju i smatraju da je Slađa zapravo jedini pravi prijatelj Anđeli. Tako da, pretpostavljam da negdje ima udela toga da ne želi da pokaže neke svoje slabosti i emocije, ali, kažem, nemoguće je da ih nema, a opet ako ih krije, mogu donekle da razumem, s obzirom koliko umeju svi da je napadnu sa svih strana, ali ona je mlada i mislim da je mnogo drugačije kada neke greške praviš kada imaš 18, 19, 20 godina nego kada imaš plus 40. Pretpostavljam da upravo i Bojana tako to gleda s obzirom da je ona i brani, i skaču njenu odbranu, čak i kada možda Anđela i nije u pravu, i Bojana govori da nije u pravu, ali nekako tu je kao njena zaštitnica. Da li misliš da bi Anđela bila spremna da ukoliko izađe napolje sa Bojanom, ukoliko njih dve budu u vezi, da ostavi svoju porodicu i da ode? S obzirom, ne znam da li si ispratila, čak i Bojanina sestra rekla da su Anđeli vrata njihove kuće otvorena, ukoliko ne bude imala gde da ide.
deluje mi da može da bude spremna na tako nešto i iskreno se nadam da do toga neće doći, jer opet porodica i trebalo bi da bude na prvom mestu. S druge strane, jako je nezgodno sada birati stranu u smislu porodice ili partnera, to su stvarno nezavidne situacije, ali mislim da jedan onako temeljan i detaljan razgovor u četiri oka sa svojim roditeljima može da reši mnogo toga. Oni jesu negde kivni na nju i zameraju joj zaista dosta stvari od samog početka realitija i negde vidi se da je njima najveći problem upravo ta veza sa osobom ženskog pola. Da, oni su uvijek bili striktni po tom pitanju da se ne slažu sa istopolnim vezama, da njima to nije okej, a Bojana opet ne misli da je to do istopolne veze, nego do svega toga i što Anđela iznosi, ali i do toga što su njih u vezi. Mislim da je spoj i jednog i drugog pitanja. Dobro. Mi ćemo, dragi gledalci, ponovo natrag u Belu kuću, jer ima mnogo, mnogo dešavanja koje još treba da pogledamo. Šta je s ovim? Oj, šta je upao u depresiju, ovaj prevarant? Ne, ozbiljno te pitam. Evo. Piću, šta ti kažeš? Ali pusti ga da se stresa, pusti ga. Rekao sad, pusti ga. Nek se stresa. Imaćeš rezultate za par dana. Pozitivne ide. Doći posle pričamo. Pa da, da. Vrati, šta da rapav. Pab je vama. Mislim, mladi mu... Draga elito, vreme je za debatu. Tema današnje debate je da li krave bolje prolaze... A ne. Da li bolje prolaze podmukli ili iskreni u ljubavi? Kako ti je da si skompleksirana baba? Podelit ćete se u dve grupe. Kapiteni grupe koja će zastupati stav da bolje prolaze iskreni su Anita, Milica, Aneli i Miljana. A kapiteni grupe koji će zastupati stav da u ljubavi bolje prolaze podmukli su Bojana, Miona, Matora i Teodora. Sami ćete se dogovoriti ko će biti u jednoj, a ko u drugoj grupi, kao i koja grupa je za, a koja protiv. Moderator ove debate bit će Marko Đedović. Marko će kao moderator biti zadužen za to da se čuju sva mišljenja, a osim kapitena koji daju uvodne i završne reči debate, svi članovi svake grupe imaju pravo da iznose svoje mišljenje i da se bore za svoje stavove. Članovi grupa treba da postavljaju pitanja kapitenima suprotne ekipe koji treba da brane svoje stavove, je li tako, Slađo? Tako je. Također, kapiteni međusobno moraju debatovati, iznositi svoje stavove i šta, Bojana, argumente na ovu temu. Naglašavamo da svi moraju sedeti za stolom. Ajde, Ivane, čitaj, molim. I da svi treba da učestvujete u debati. A samo, nažalost, kapiteni sede na stolicama. Koje su posljednje? Pozdrav, veliki šef, izvolite, moderator. 16.52. Pa ja smatram da u ljubavi treba biti iskren, otvoren, raditi sve onako iskreno što osjećaš, ne sakrivati svoje emocije. Smatram da sam u svim svojim odnosima bila iskrena, iskreno volila, iskreno opraštala, iskreno gazila po sebi da bi ta ljubav opstala, tako da sam potpuno na ovoj stolici zasluženo, jer u svakom ljubavnom odnosu sam bila potpuno iskrena. Jesi ti iskrena u svojim emocijama prema Janjušu, s obzirom da Janjuš ga dosta puta ovde rekao da nije siguran u tvoje emocije? Da, smatram da sam 100% iskrena i mislim, ne znam šta da odgovorim. Logično je tu da pokušavali smo doći do zaključka nekoga, više puta je govorio da ja nisam iskrena i to, ali evo, baš smo jučer pričali o tome kako da ja dokažem nekome da sam ja iskrena, sem što mu nisam dokazala, sem što mi je milion puta rekao da osjeća da ga jako volim i da sam potpuno iskrena, ali kad dođe ovdje, on govori da sam neiskrena, tako da... A zbog čega to govoriš, šta misliš? E pa to... Šta on, šta ti uradiš pa on tako? Pa on vidi nešto što...
što ne vidimo mi, nešto vidi u svojoj glavi, da li on stvorio neki film u glavi. Možda mu je lakše da tako misli da ja njega ne volim, da bi se možda lakše nekako od mene odvojio. Brate, štitna žlezda mi je proradila. Je li iskrena ili nije? Sada, dok priča ovo. Naravno da ona misli da je to dovoljno. Ajde ustaću. I mora se nešto riješiti ovdje da ja nisam govorio da ona mene ne voli. Ja ne znam, ona dalje pokušava da priča kako ja pričam da me ne voli. Nego da se ohladila, da se... Skine naočare. To ti kada budeš bila u vezi i kada budeš tvojom bivšem ili budućem, ili možeš njima govoriti da skinu naočare. Kako se zove, nikada nisam rekao da ona mene ne voli, ni da ona nema emocije prema meni, nego sam govorio, ako se sjećate u jednim trenucima, da možda je nedovoljno neke stvari, da nije baš i da ono... da se hladi. Da nije to, nisam ni govorio, da jesam možda govorio da se hladi, ali nedovoljno da je ta neka njena ona ljubav kako ona zamišlja i neki odnos kako zamišlja nedovoljno. Po meni, ne, nego si ti nesiguran muškarac. Ja naravno da jesam nesiguran, jer se meni nesigurnih situacija dešava 300 trenutno u odnosu. Ne, i nesigurnih. Ne, nego postoje mogućnost da se nisam stvario na nekim mnogim poljima i da si postao jako nesiguran. A ona je lično prema meni prouzrokovala, da ne pričam o druge odnos. Prema meni je prouzrokovala neke stvari. Ali sam te ja prihvatila tako kakvog jesi. Ja znam kakav sam ja. Sve spremna s tobom iznova. A mislim da tebi fali sigurnost neka. Moguć. Koju ti možda nisi ostvario na nekim drugim svojim poljima. Nikad ja nisam imao polja sigurna, imao sam samo jedno polje da gdje sam trebao da ostvarim sigurnost. U tom polju gdje sam trebao da ostvarim sigurnost sam dobio dijete i to je jedino gdje sam imao sigurnost. U ranim vezama ja niti sam znao, niti sam imao u glavi da ima sigurnost, niti mi je bilo u glavi da je to dobro, niti bilo šta. Što se tiče ove grupe ovdje, kako se zove, i ove debate sada o ovome priča, ona priča o tome da treba biti iskren u ljubavi, jel tako? Ne radi se samo treba biti iskren da nekoga da iskreno voliš. Pa ja pričam iskreno, sam prelazila preko mnogih stvari. Ja ne znam preko čega si ti, devojko, prelazila iskreno. Ja govorim iskreno. Generalno. Pa a šta ti misliš generalno prelazila. Da ja nisam prelazio preko 300 stvari? Ti misliš da samo ti prelazio? Preko kojih? Daj bre, čovječe, ja te opet ti govori, nabroj mi tri argumenta. A preko kojeg si ti prelazila? Preko mnogih stvari. Kojih si ti preko stvari? Preko mnogih tvojih manipulacija. Kakih manipulacija? Ajde, ne zanovijete, tu si se uspalila i uspalit će te tek gledaoci da daće ti vjetar u leđa ko što ti daju. Ali meni je to drago da ti to imaš, jer meni ne treba vjetar u leđa, mene boli. Meni je bitno da ja ovdje završim ovo, da izađem ja sa onim. To što vi mislite da sam ja nešto... Ali ti si manipulisao sa mnom, vrijeđao si me. Ma to nema veze. Pa i ti si mene vrijeđala više nego ja tebe. Uzvraćala sam ti na uvrede. Ma koga me si ti uzvraćala 100 puta prva? Naravno, ali nisam ni približno uvrede koje si ti meni dao. Ma što samo naravno? Ne, ti si gore uvrede meni rekla nego ja tebe. 100.000 puta, ali ti to ne možda ukapiraš. Ne, ti si uvrijeđao si moju kompletnu porodicu, rekao završile su se i ove kratke reklame, dragi gledalci. Pogledali smo još neke interesantne scene koje su obeležile jučerašnji dan. A Olga, ja bih sa tobom sada malo prokomentarisala podjelu budžeta Ivana Marinkovića. Božo Jones je ispao, postavio je njega za vođu, što je donekle malo i pa šokiralo učesnike. Mnogi su pretpostavili da će to biti upravo Maja, jer jel to oni su bili dobri unutra, ili neko s kim je bio malo bliži, ali to je ipak Ivan. Kako ti se čini ta podela? Jeste zanimljiv odabir vođe. Bože Jonesa možda nije hteo da bude toliko predvidiv ukućanima, a i malo da začini sada pred kraj. I mislim, Ivan je uvek bez dlake na jeziku i mislim da smo svi negde navikli na njega da vrlo jasno i precizno komentariše kako svoje odnose unutar realitija, tako i ostale međuljudske odnose. I mislim, mene nije njegova negde podela budžeta iznenadila ni malo. Sve onako, ja mislim, bilo u njegovom stilu, u njegovom maniru. Ali primećujem da i onako i on i Jelena su baš onako na udaru od ostalih ukućana posljednjih nedelja. Dobro, eto, nije te začudio taj izbor vođa, da li te začudio izbor potrčaka? Zato što on je podigao razne parove, razne kombinacije koje bi bile stvarno jako interesantne gledalacima, a u izolaciju je poslao Maturu i Milenu Kačavendu.
Da, to jeste onako... Mislim, njih dve su se šokirale. Bile su hoznu super. Kao, eto, odmorit ćemo se, provješ ćemo se zajedno. A podigao je, ne znam, Anitu Anđela, Maju Stanislava, Janjuša, Uroša Rajačića. Znači, mnoge, mnoge zanimljive neke spojeve ljudi je on tu osmislio da bi na kraju bile njih dve. Šta je on hteo time da uradi uopšte? Očekivalo se da će da pošalje izolaciju Maju i Janjuša. Pošto taj spoj dugo nismo imali prilike da vidimo kao izbor potrčaka, a opet ne znam koji je bio cilj poslati Milanu i Matoru, ne znam što očekuje da smuvaju ili šta je tu po sredi, mislim, ove zaista, ali obe su onako prilično srčane i ratoborne, tako da ne verujem da bi izdržale ni 2,5 minuta zajedno, mislim šalu na stranu naravno, ali generalno mislim da nikome nije jasno šta je time hteo da postigne, s obzirom da imao toliko kombinacija koje bi bila zaista mnogo intrigantnije i zanimljivije kako ukućanima, tako i nama gledalcima. Da. Eto, Milena Kačavenda je često od svog povratka u Belu kuću na udaru, pa reći ću Miljane Kulić konkretno najviše, što se tiče njenog oblačenja, njenog ponašanja i generalno cijelog njenog učešća nakon smrti svoje majke. Jeste, to je onako baš često komentarisana tema u smislu da se ona doteruje, sređuje, da je na sahranu svoje majke došla pristojno, da kažem, odevena i našminkana sa frizurom i nekako o tome se toliko raspredalo gotovo danima. I mislim da ne treba to osuđivati iz razloga što mi ne znamo šta je u čijoj glavi, u krajnjoj liniji šta je u čijem srcu i kako se svako od nas nosi sa teškim životnim situacijama i sa bolom. Milena je i sama rekla da je njena majka bila već neko vreme u jako teškom stanju i da je pred samu smrt gotovo to bilo negde izvesno da neće moći da se izbori i poživi još neko vreme i u tom slučaju ona je verovatno razmišljala bolje i da bude tako nego da se muči, jel? I ne znam, mislim da svi oni koji komentarišu tako nešto ili nisu bili u takvoj situaciji da izgube nekog bližnjeg i da ne znaju kako da se zapravo nose sa tim. A mislim da svako od nas drugačije reaguje na određene životne okolnosti. Opet, da li bi nekoga zadovoljila time što će da, ne znam, izađe iz realitija i, da kažem, prekine negde svoje učešće i da plače u svoje četiri zida. Možda je ovo njen način da se upravo tako izbori sa tom tugom i bolom koji osjeća, okružena ljudima i da negde koliko toliko zaboravi, mislim, naravno da ne može da zaboravi na smrt svoje majke, ali možda je to njen način da prosto lakše se izbori sa tom situacijom. Naravno i da, pored svega toga što si rekla, sa čim se apsolutno slažem i zaradi novac i za sebe i za svoju decu, jer opet na kraju dana život ide dalje, koliko god to teško padalo, ali, eto, preskočila si mi taj moment Miljana Kulić, koja često ume da je pod bode za upravo to o čemu si sada govorila. Zbog čega? Mislim, zašto? Čemu potreba da se baš tim služi u raspravama? Od početka njih dve imaju taj odnos toplo-hladno i prvo je bilo da je Miljana napadala Milenu, kasnije su se njih dve nekako združile. E sada, mislim da je posredi u to kako se Miksi probudi, da li ustane na levu nogu i onda ospe paljbu po svima njima ili ipak bude ona druga srećna, nasmejana i tako dalje. Kažem, mislim da dosta od toga zavisi, a opet njih dve sve, mislim, sporadično imaju i dosta žučne rasprave i negde. Milana, mislim da više i ne reaguje toliko na neke Miljanine opaske, da jednostavno je nekako i oguglala na to i da je sada onako i ravnodušna da kad se Miksi pobuni, kada je nešto nije po volji, da ona samo onako preko ramena, malo te ne pogleda i uopšte nema neku reakciju onako agresivnu, niti da sada ima želju da se zapravo s njom i posveća. Ne, ali misliš da se sada nekako doživljavaju možda čak i kao konkurencija s obzirom da Milena vodi radio sa Janjušem, s druge strane i Miljana ima svoju radio emisiju?
Dobro, Miljana je neko ko je stvarno, mislim, već jako dugo u realitiju i ona ima svoje mesto zapravo i kada je reč o publici i kada je reč o Beloj kući među takmičarima. Opet, Milena je nekako sveža krv u realitiju, ali dobro se pokazala. Izdvojila se kao komentator, kao neko ko i takako ima mišljenja na apsolutno svaku temu u kući. I mislim da, sigurna sam zapravo da je Miljana negde osjeća to neko rivalstvo, kao što si ti rekla, lepo. Dobro. Mi ćemo ponovo otići natrag u Belu kuću i pogledati još jedan pregled dana. Možda su to gore stvari. Nisu to gore stvari. Nego ove što je izjao, na primjer. Ma nisu to gore stvari. Znači ti vjeruješ da sam ja orgijala sa sestrom? Ja vjerujem samo sebi. Jeli vjeruješ? Šta da si? Da sam orgijala sa sestrom. Ne. Jeli vjeruješ da sam heroinska ovisnica? Ne, ne vjerujem da si... Pa u šta vjeruješ? Slušaj ovo, brate, šta ona prebacuje? Pa evo, u šta vjeruješ? Da si pakao u vezi. Pakao u vezi? Nisi. Šta sam radila? Čudo od žene. Šta sam to ja mogla sa malom bebom pakao da pravim? Evo ja sam kriv, samo mi se makne. Ma nemaš argument. Imam ja milijardu. Nemaš, reći. Samo ja imam argument. Ja te molim reći. Znači, Janjiše, ti njoj k***uješ jer misliš da je neiskrena prema drugima, a ne prema sebi. Evo ja ti kažem, ništa joj ne vjerujem. Samo što sam ja prelazio misleći, voliš nekoga. A jel misliš da te voli? Pa, brate, rekao sam to. Mislim da da, ali da nije to, ono, 100%. A da nisi, a jel misliš da možda ti nju više voliš nego ona tebe, pa da tebi to zbog toga smije? Ja nju mogu 100 puta više volim. A da, ali jel to znači da te ona ne voli? Ne mora da znači, ne, ne znači, naravno da ne znači. Ako je te tu kod tebe jači intenzitet, od nje, ako si se ti pre zaljubio i poludeo, nije to samo to. Ne mora da ona. Ali ti shvataš da ti ja se vraćam sad na nekih milion drugih stvari, ona nema nikakav, ona nema razumevanja nikakvog. Ona nema razumevanja. Ali kako si imao razumevanja za sve te članke? Nema, čovječe. Rekao si mi da sam bježala u Dubaji, da sam ovo te članke govorim, šta si mi rekao. Ja ti rekao, ja prvi put. Što sam saznala i od drugih ljudi. Ti si meni rekao da si bježala u Dubaji. Kako si mogao preko tih stvari ako su to istine? Ma to bole p*** toga, kad si posle mene lagala, si mene kreti. Šta sam te lagala? Ujjjj mi ti sunce, beži tamo. Ja sam tebi cijeli tvoj život. Ja pričam, ja ne verujem njima. A šta je tebe lagala? Sve gleda me u oči i kaže mi prije 10 minuta nešto što nije bilo ili nešto. Ma šta? Konkretno? Ej, da se vi sjećate ovdje, mi smo pričali o tome. Ja govorim šta si ti radio meni. Voli me. Manipulisao sa mnom. Ma koja je s tobom manipulisao? Sve si htio da radim što ti želiš. Ma da ti ne nabrajam ovdje, reci mi šta sam to ja tebi radila. Šta si ti radila šta ja želim? Šta si ti radila? Sve! Pa koji? Iz kore da se mijenjala, sjedila ovdje s tobom. Normalno, menjaš se normalno, pozitivno. Ja, pozitivno. Žrtvovala sam sebe u mnogim stvarima. Gazila po sebi. Kojim? Gazila po sebi radi tebe. Ma kojim si ti gazila radi mene stvari? Ajde bre, u glavi ti je do nove godine ste bile hiljade stvari. Ti si me vratio da volim ovo, da volim ono. Sve to voliš, ali si govorila da ja volim. Da sam radila ovo. Sve to voliš, ali si govorila da ja volim. Ti si taj koji je prvi to iznosio ovdje. Normalno da sam iznosio kada ti... Zašto? Šta zašto? Zašto si iznosio gadosti? Zato što me gledaš u oči i lažeš budaletino. Zato što želiš da me oblačiš i ocrni. Voli me, tebe da... Druže, ti si oblačena i ocrnjena. I ti, i onaj tvoj, i tvoj, i on... Vi ste svi oblačeni. Dobro. I ocrnjeni. Ko tebe više može ovdje oblatiti i ocrniti? Jesi ti bolesna? Ko tebe više može ocrniti što ste jedno drugo ocrnili? Pa ti dodatno. Ja dodatno ću ti na sve ono što ste rekli i o čemu se pričalo, da ti neko radi ide. Ej, neću da se vraćam na te stvari. Znaš ti šta su oni jedno drugom rekli? Pa sam ja tebe oblatio. Tako je. Pa ja sam te oblatio. Zabolje me. Dobro. Gore njoj to što ti radiš, zato što je na televiziji. Šta je gore, bre, ja nju kapiram 1000000%. Ništa mi nije jasno. Shvati, mogu li ja da se ponašam da mi ništa nije jasno? Da, jel ti nije jasno što ti stvarno ili zato što si toliko zaljubljen da ti mnoge stvari zamagljene? Kao ti se plašiš, kao izlaska bit će te... Evo ja se ne plašim. Jesi se uplašio te žene svega onoga što nosi? Evo, slušaj ovako, evo ja se ne plašim. Ali ima neko, druže moj, što zaslužuje da se ja maknem od toga. Ima neko.
Ali onda je to drugi razlog. E, to nije da to je jedan od razloga. To je jedan od razloga. Evo ja ti kažem, da se ja bakćem, a da mene neko ne sluša u nekim situacijama. Znači ti misliš da to tebi ne treba, a ne da je ona onda neiskrena. Kad se ništa ne rešava, niti pokušava da se re... To će samo trajati i trajati i trajati. Nisi se uplašio ti od toga? Ne, nisam se uplašio, jednostavno ne želim to. A šta su bile zaruke, tvoj performans? E, pa to je zaruka koliko te volim. 17.31. U jednom trenutku si rekao, u stvari, ajde reci mi šta je, zbog čega je sve promenilo ono što se Asmin pojavio na televiziji? Šta se desilo kod njega, šta misliš? Kod Janjuša? Da. Pa ljubomora, ta... Ma to nije ništa promenilo, ljudi, pa ja znam da ćete vi sada i vi gledaoci će reći evo ga, on ne može da izdrži kao to, ali mene zanima. I šta on razmišlja, gledao? Evo ne zanima, pa naravno da ćete... Pa joj, razmišljaj šta da kažeš čovječa, ne, šta će reći? Razmišljam ja da mi se skinete s grbače. Evo, samo mi se maknite pa rešavajte vi vaše stvari. On je meni rekao da je ljut, otkud osad na... Znači da se pojavio, bio je bijesan. Gledam druže sebe. Tu, možda je pomislio, znaš, da će njega sad neko ovdje zagotiviti, da osjetio se pomeni. Osjetio se da je njemu neko, sad njega možda je ovdje. A što to njega briga ako je on siguran u tebe? Pa nisam siguran u nju. Pa to je znači nesigurnost. Pa naravno da nisam. Te život, kakve veze on znači ima, nisam ja general. Pa ljudi, ovdje 20 ljudi u nekim trenucima. E, neću da navodim ljude, ovdje ne pada mi na pamet. Ovdje ima pametnih, ima i glupih ljudi koji mogu da ukapiraju kako ti, kad i kako pričaš i šta iznosiš i kako se ponašaš. I šta je ti 20 ljudi? Ukapiralo da si kreten. Ozbiljno. Evo ja. Kako da voli Jasmina i dalje. Ne, to, kako samo niko to. Me ne dira, 20 ljudi je ukapiralo da sam kreten. Druže, isti, ne, nego da izgleda voliš Jasmina, vjerovatno to. Ne, nego da je foliran. A govorili su to svi oni. Ne, nego da je foliran. A kako, kako kaže, ko ne, to nju dira ovdje? Aha, da je foliran. Znaš? Neću da miješam ljude. Neću da miješam ljude. Rekao je to 100 puta, ljudi, nije sad prvi put. A šta treba da uradi ona Janjuše da bi bio siguran? Jer ona tvrdi da je iskrena. Više ništa. Bolje bi ti bilo. Nemoj se kriviti. Evo ovako, ja se ne krivim. Ti si iskrivljena kroz život. Da ti ja odmah kažem. Nemoj ti meni govoriti da se ja krivim. Kojim život? Ja sebe smatram. Ti znaš da li sam ja. Da sam ja jedini u ovom odnosu. Po čemu sam ja iskrivljena? Evo ja ti kažem. Ja smatram sebe i to mi niko neće ubediti da to nije dobro. Tako. Samo ja smatram sebe da sam iskren u svem ovome što se dešava. Ja to mislim i toga ću se držati do kraja. Ne zato što ću se držati, nego što je tako. Dobro. Meni ne može niko nametnuti bilo šta drugo, niti može ni postoji. Ja tebi ništa ne nameću, ja samo govorim nije mi žao ničega zato što sam iskren, nas. Iskren sam prema tebi. Ali istinu, ja samo govorim ono sve što se dešavalo. Janjuše, ja ništa ne lažem ovdje. Ništa nisam sagala što sam iznijela. Od nominacija do dana današnjeg. Za tebe. Šta nisi slagala? Pa, za sve nisi slagala? Ne, mislim ali samo na sve. Za naš odnos. Šta? Koji odnos? Sve. Šta manipulisao si sa mnom. Pričao si mi jednu priču. Koju? Jel zbog seksa ili ovako? Koju? Ne, i ovako i kad ležimo. Ja kažem koju, evo ona kaže kad koju. Kad ležimo. Da li ti si ubjeđen da ja tebe najviše volim? Da nisam to ubjeđen. Pa ne možeš me najviše voljeti, imala si 7 veza. Kako govorio si mi to da ovo još se... Nije desno, jer ti ja shvataš da naša energija ne postoji. Ja sam jer ti shvataš sebe. Da se niko u sedam sezona realitija ovdje nije volio kao nas ja dvoje. Ja to mislim i dalje. Kako ako mi ne vjeruješ? Ne on vjeruje. Mene dovodi ovdje da ja vrištim. Jer čovjek me laže u oči. Je li joj stvarno ne vjeruješ ja Janjuše ili, ne ili si joj, besan? Pa ma kako ne si vjerujem joj. Sve te priče. Šta je problem? Ima ne vjerujem joj. A što si joj pričao te priče? Pa pričao sam zato što tako osjećam čovjek. Pa kako mi ali ne vjerujem zato što se posle dva dana nešto desi drugo. Šta se desi? Ti se desi. Šta ti napravi? Šta to ja ovdje mogu napraviti da se ne vidi? Šta? Ne znam. Evo ljudi, dajte nešto gdje sam nešto napravila. Druže, klimalo ti je očima 70 puta što ti klimali kad nešto krećeš da izlažeš. On je ajde, nešto... bježi. A, sad je u očima mi klimalo. Kako? Objasni kako. Klimalo. Nego su ti ljudi klimali oči. Klimalo je tebi. Ej, ej, evo, kraj, druže, makni mi se bre i odjebite iz mog života. Rekao sam još jednom da ti ne ponovim. Od... Pite iz mog života folirant svaki. Svi foliranti, druže. Svi. Stavi je klimalo. Pa gdje se reče sve? Bježi, makni mi se, bre, folirantu jedan. Znači, on se pata da je meni klimalo. Klimalo ti.
Ne, ne, drugi da su ti klimali očima šta treba da priča, šta ne treba da priča. Tome je, a ne ni to, ne ni to, nego su drugi vrćeli glavom kao žena. A onda meni dođu, onda meni dođe ona kao šta je napadao za stolom. Pa neće, druže, ej, neće, neće. Gdje nije smiješno? Nije smiješno, nije smiješno. Bježi bre, folirantu, jedan spržila si mozak i meni i svim drugim si spržila mozak. Eto nas opet nazad u studiju, dragi gledalaci. Olga, neki odnos o kom se dosta pričalo, sad se eto malo istišala cijela situacija, primirili su se Bebica i Teodora. Bili su onako baš u jeku skandala kada je Gačić ustao i priznao emocije prema njoj. Opet Bebica sve to oprostio, Teodora je lagano to ispeglala sa njim. Kako ti se čini to? Šta misliš o cijelom tom odnosu, u cijeloj toj situaciji? Da li će oni uspeti napolju? Prilično turbulentan odnos. Deluje kao da neće uspjeti napolju. Bebičina ljubomora nekad prevazilazi granice normale i tu ga nekako možemo i uporediti sa Ša koji ima također onako nekontrolisane reakcije. Mislim da bi njega Teodora najradije ostavila već do sada. A što to ne radi ako misliš da bi ga ostavila? Čini mi se da se plaši njegove reakcije. S obzirom da smo ove godine Bebicu vidjeli u jednom potpuno drugom svetlu. Dakle, od onog Bebice koji je bio tako sav nežan i pažljiv, koji je titrao Miljani na svakom koraku, bukvalno, sada vidimo jednu njegovu agresivnu stranu, od toga da je bukvalno njoj pretio i da će negde sebi nešto, da kažem, uraditi, nauditi, da prosto ne može da živi bez nje i slično. Ali dobro, moram da te prekinem, on je te neke svoje pretnje u prazno imao i prošle godine kada je Miljana radila šta je radila i od toga se ništa nije dogodilo. Je li misliš da Teodora nije svesna toga? Mislim da je to njegova manipulacija. E sada, Teodora po prvi put nekako, mislim, ajde, bila je u parovima i pre, ali se susreće sa takvom situacijom, opet Miljana i njegova bivša devojka. I sada ona tu negdje, ja mislim, između dve vatre, kome da veruje. Da li Miljani koja govori da on nije baš takav kakvim se predstavljao ranije i da je negdje iskoristio zapravo i nju kao kartu za ulazak i opstanak u realitiju nadalje. I mislim da je to sve vreme negde njoj u podsvesti šta bi potencijalno moglo da se desi ukoliko ona njega ostavi, a opet ostalo još malo do kraja koliko se njoj isplati da negde opet ulazi u neki novi odnos, kakva bi njegova reakcija bila da ona bude sa Gačićem i slično i da li uopšte ona gaji neke emocije prema njemu. Nisam sigurna u to, više mi deluje kao da koketira. Znači, ti se slažeš sa onim njenim opravdanjem koje je ona rekla Bebici, da je to bio samo bezazleni flert iz dosade, da to nije ništa ozbiljno? Da, ali opet ne mogu da opravdam nešto, ona je opet u vezi sa Bebicom, dakle i taj bezazleni flert opet nije okej prema njemu, kakav god da je on. Dakle, ako je nešto ne odgovara i sama si rekla, trebalo bi da raskine. E sada, zašto ona to ne čini? Mislim da upravo odgovor leži u tome da su oni negde od početka zajedno u realitiju i da bi ona želela da tako i ostane. E sada, opet vidjet ćemo kako će se to odvijati nadalje, zato što su jedno i drugo zaista nepredvidivi. I sama si rekla da je Bebica neko ko onako bi možda na teži način uspio. Nije ti jasno zašto je zapravo Teodora sa Bebicom, ili misliš da bi on uspio da joj priđe i da je osvoji napolju? Definitivno ne. Nju je kupilo to što je on negde, taj model koji je imao sa Miljanom, zapravo primenio i na Teodori. U smislu da joj je spremao doručak, ručak, ne znam, šetali su, donosio je u krevet, pa šta ti treba, cico, macu i ostalo. Kao kuće pazitelj, faktički. Upravo tako, kao neki sluga, ajde tako da kažemo. I onda je to, mislim, negde nju opčinio taj moment da ima nekog ko će da brine o njoj zapravo. I da tu nema nikakvih emocija i da zapravo on nije uopšte njen tip. A njena porodica se dosta oglašavala, odnosno majka, i oni su stava da je Bebica skroz okej za njihovu porodicu, da im se dopada kako se on ophodi prema Teodori, bar je tako bilo do skoro. Da li misliš da
nekako oni misle da će sa njim biti kao što je on funkcionisao sa Kulićima, u smislu da će on biti tu da obavlja te neke male posliće koje njima trebaju, da ode do prodavnice, do pošte, u kupovinu, da izvede psa ako imaju psa, ili zapravo vide tu neku pravu, iskrenu emociju od strane Teodore i podržavaju zato što vide da se iskreno zaljubila. Mislim da su i oni negdje uzdržani po tom pitanju i to mi je negdje i korektna reakcija roditelja jer ne znaju šta će se dešavati nadalje. Da li će bebica biti zaista njen, da kažemo, trajni izbor i po izlasku iz elite. Mislim da to niko ne može ni da zna, ali ono što je činjenica i što su ljudi nada sve komentarisali od samog početka jeste da uopšte on negdje nije njen tip i da je ona napolju imala sasvim drugačije... Pa je sama rekla Apolona. Apolona je ostavila napolju pred ulazak. E sad je pitanje zašto je ostavila Apolona i da li je Apolon zapravo bebica. Njeni moći. Dobro. A reci mi, Nemanja Gačić u cijeloj toj priči, da li smatraš da je nekako preboleo, pomirio se sa činjenicom da bar unutra neće biti sa Teodorom ili ipak ga i nadu da će možda napolju oni probati? To je prolazna avantura, mislim, bilo i kod Gačića u smislu hajde da probam pa šta bude, a negdje da ja mislim i bebici malo natrlja na nos, da eto, možda Teodoru ipak može da osvoji neko drugi, da nije sve baš tako sjajno i bajno kako on zamišlja. Tako da mislim da je to negdje zapravo posredi kada je Gačić u pitanju. A u jednoj raspravi Teodore i bebice, bebica nju je najavio, sad ćeš ti da vidiš kako ću ja da se ponašam i ona je imala mali ljubomorni ispad prema Jovani Cvijanović koja je, znamo, bila u nekom flertu sa Nemanjom Gačićem. Da li misliš da je sve to negde povezano? To je meni kontradiktornost. Dakle, s jedne strane imamo Teodoru koja flertuje otvoreno sa Gačićem, a zamera bebici zašto on flertuje sa Jovom. A nije ona flertovao, samo je rekao sad ćeš i da vidiš kako ja mogu da se ponašam i šta ja mogu da radim. Od toga ništa nije bilo, bebica se naravno vratio Teodori, ali ona je rekla da je on to nekako ciljeno pokušao nju da napravi ljubomorno. I to konkretno sa tom osobom. Pretpostavljam da se on osjetio negde ugroženo u datom trenutku i da je samo hteo da je pokaže da i ona mora negde da se bori za njega, a ne samo on za nju sve vreme. A misliš da ona misli da mora da se bori za njega ili će on biti tu dok god ona želi da on bude tu? I jedno i drugo. Ja mislim da nje sada sasvim sve jedno što će se dešavati nadalje i da je ostalo prilično malo do kraja, da će oni to verovatno izgurati, ali da od te priče nema ništa kada oni izađu. Ok, mi ćemo ponovo natrag u Belu kuću i pogledat ćemo još jedan pregled dana. A tvoja mama meni diše, tvoja mama. A Tatjana, Tatjana. Što ti nikam, vole ga meni šuva. Krede, ti ne vidi krede, znaš te liči jogurt. Petke prosto ko si je. Prosto nam je jogurt po krevetu. Sve sam ti isprsku, ja slučim se sve, sve ti je polivega. Nema veze. Sve ti je polivega. Sve ti je polivega. Spari. Radi se za me. Nema veze, a ti je sve poliveno i ja slučim sve. Šta ti je? Mama će kurva. Mama mi je kurva. Moja mama je kurva. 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 Tri sata i osam minuta. Šta je ovo? Naš bubi gore, naš bubi tamo. Naš bubi vamo, naš bubi tamo. Koliko sam se ismakao more, suze sam prolio. Si me blamirao, naravno. Ne, nisam majke. Nego? Kako se ponaš? Ja ću tebi roditi bubija, ne ti meni. Kako se ponašaš, pitam ti? Najbolje na svijetu. Evo, s materom sedim tamo, igram je s materom, matera mi grli. Soma imaš, kaže od mene, rekao mater što. Soma i poklon. Što platiš? 3:20. Što meni govori? Ne želim ju vrediti, mamu. Ti mamu? Moj mamu. Sto puta. Sto puta. Sto puta. Sto puta mi je. Izaći ćeš.
To je ista. I mi to je ista. Mene ne zanima. Radi se ovome što su napravili. Mene ne zanima ovo. Moju mamu mi vređaš. Moju mamu ti meni vređaš. Ma sram te bre bilo. Ja uživam kad vi najbolji drugovi se meni. Smirio sam. I ovo. Ti mamu milion puta. Usta ti. Moju mamu. Tu ti mamu. To je ja. Ti mamu. A ti misliš kad izađeš, brate, da ćeš tako odluda? Da prođeš Ivana. Ne bojte se! Što pozivaš Ivana? Pa ne bojiš se ovdje zbog njih? Kurva, kurva! Napolju treba da se bojiš. Stani, bre! Dokle ćeš više da se življavaš na njemu? Dokle ćeš više? Što ga udaraš? Što ga udaraš? Što ga udaraš, bre? Što ga udaraš? Stani! Stani, bre! Stani! Pusti me! Pusti me, bre! Šta ti je? Pusti mi ruke, bre! Šta ti je? Šta ti je, bre? Što si ga udarila, bre? Udarila ga, bre, pesticom! Da, i življava se na njemu! Idem kod Uroša. Idem kod Uroša. Volite ovo kuću! Mamo mi je samo mir, ništa mu nisam radio! Mamo mi psuje na ostop! Šta mi je moja mama uradila? Žena ni kriva ni dužna! Na ostop je psuje! Sada si zvedao! Moja lošu nasilnicu jedan! Koji me bacaš i šuteraš! Znam. Vidao si samo da ga nisam dirao. Vidala sam i na početku i sve vreme, smiri se. Smiri se. Evo meni napoji Tarzan i ova bitna. Mamo, za ovaj udarac ideš u zator, mamo. Gde idem, klošaro? Kurvetina ti ova, kurvetina ti je Tara, kurvetina ti je Ivana. Za Vanju si rekao. Kurvetina, za sve njih si ti pričao da su kurve. Za sve njih si, ti gledi svoje posla. Milena! Pusti me, Mićo, molim te. Za sve njih si ti pričao da su kurve. Za sve njih si ti pričao da su kurve. Za Vanju si, pusti me, molim te. Za sve njih si pričao, šta ti misliš? Da si ovdje si življavaš. Ovdje si došao da si življavaš. Ovdje si došao da si življavaš. 3 sata i 24 minuta. Znam, ja sam njega. Ozadi, ne brini, dođe ovamo. Dođe ovamo sam. Ja sam im palio krevet zato što mi psova mama, da znaš. Dođe ovamo sam. Uzao sam onikog okolo, ne zamjeri me. Znam što sam im radio krevet. Dođe ovamo sad sa mnom, budi tu. Biću. Smiri se, ja se smetim kao kot. Jeram bilo se na tomom danima. Vidaš, sam nešto radio od opre žurke? Ne. Bi dirao pre žurke, bi pre žurke vređao mamu. Naravno, i non stop konstant. Hajde pre što ima moja mama, vređaj mene, ne vređaj mi mamu. Razumem te. U potpunosti te razumem, zato sam... Ti si mi sve dok mijena, ti si mi sve... Tatjana da mi puši k***. Tatjana, šta ti sve govori? Mama ti je kurva, mamu ću k***. Mamu ti filujem s pervom. Naravno. Konstanta mi vređa pre mamu. I čupa me za kosu, ja sam ga polio vodom, krenu da me čupa za kosu. Videla sam. Ja sam u kretu, radio što sam uradio od kreveta, ja neću što trpim. Dosta sam čuto. Normalno. Od sad branim mamu. Normalno. Kogod je vređa, dobit će ovo od kreveta. Normalno, nećeš dozvoljavati niko više da ti je sve, majko, normalno. Normalno. Neka ide, neka se leči, taj mazohista. Mazohiša. Aj se smiri, molim. Budi tu samo da si ja smiri, molim te. Hoću biti. Ja se tresim kao prut. Ja, evo, tresim se nimi dobro, da mi mamu... I on i dalje nazivava moju mamu kurvom. I dalje mi vređa mamu. Idi mu priči šta je njegova majka. I dalje mi vređa mamu. 8 mjeseci mi vređa mamu. Dobro. Govori da je umjesto lekova pila spermu. Govori da je filo u faci. Govori da će mu pušit, da mu je pušila. Govori da ja... Tvoju mamu, to mi je govorio pre dva dana. Ja sam tu, smiri se. Smiri se, ja sam tu, ja svoje leđe dajem za tebe. Ja se sa svima ovdje bijem zbog tebe, stani. Smiri se. Smiri se. Stava mi ljudi, smirite se, ajde. Sad ćemo da psujemo njegovu mamu, da vidim malo kako to izgleda. Ajde, napolju, haos je, prave se, haos je. Ajde. Smiri se. Smiri se.
Dragi gledalci, mi smo došli do samog kraja emisije, međutim, za Portal Pink RS kao i uvek izbacuje najsvežije vesti, pa je tako i Vanesa Stanislavova ćerka prokomentarisala seks koji su Stanislav i Maja imali uprkos njegovom obećanju da to neće uraditi zbog njene želje. Olga, nas dve smo sada čitale tu vest. Kako ti se čini sada sve to? Mislim, ona se oglasila, kivna je očigledno, ljuta je i na svog oca, opet i na Maju. Da li misliš da je Stanislav svestan koliko je sada zapravo povredio nju? Evidentno je da je on pogazio reči i molbu svoje ćerke zbog odnosa sa Majom. Tu ne bih krivila Maju, zato što opet to nije njena ćerka, već njegova. I s druge strane, on mora da razmisli kako će sliku poslati o sebi i svojoj porodici, svojim ponašanjem. Ona mu je žestoko zamerila zato što je ponovo imao odnose. A meni baš onako delovao mi je kao da ga je nekako ono pismo koje je dobio tada u eliti otreznilo i da ga je dozvalo pameti u smislu ok, imam ćerku, to je smeta, neću više ovo raditi, ali očigledno da su kod njega provladale emocije prema Maji. Jesu to emocije kao emocije ili ta neka jednostavno potreba za odnosima? Jer videli smo i sami, ni najmanje nije bio srećan kada je dobio to pismo, šta više osjetio se jako loše s obzirom da je shvatio kako njegova ćerka gleda na sve to i verovatno pretpostavlja kakve komentare i poruke dobije upravo zbog ponašanja njegovog sa Majom, da bi opet uradio isto. Očekivao je da će dobiti podršku od ćerke. Znamo svi koliko je koji on ušao u elitu, pun samopouzdanja. Olga, moram da te prekinem. Mi smo bukvalno došli do samog kraja. Dragi gledalci, hvala vam puno što ste bili sa nama i ove večeri. Pratite nas i narednih dana. Olga, hvala tebi što si došla. I prijatna vam noć. Bila si sjajna domaćin. Hvala ti. Ćao.